Gledajte emisiju Posle ručka i danas govorimo, a nije ovo prvi put da razgovaramo o tome, situacija se nažalost i dalje menja i ne znam šta je to šta može da se uradi, da se promene neke navike kod svih ljudi, pre svega što se tiče hrane. Ovo nije emisija sa nutricionistima, ovde se govori o mnogo ozbiljnijim stvarima. Govori se o otrovima koji se nalaze u hrani i to ne samo iz kategorije pesticida. Govori se i o zatrovanosti zemljišta i tako dalje, a pokušat ćemo da dođemo i do toga šta možemo da uradimo. Najčešća reakcija, osim nagomilavanja toksina i onog najgoreg, što bi rekla babe, najčešća reakcija je odbijanje organizma da prihvati uopšte tu vrstu hrane, tačnije hranu koja u sebi sadrži da li živu ili sad recimo imamo na našem tržištu po čak sniženim cenama tunjevinu koja dolazi iz okeana u kojoj se ispušta radioaktivni otrov. Ne postoje upozorenja za potrošače, ne postoje upozorenja na pakovanjima iz kojima bi bilo jasno jer su obeleženi sa određenom šifrom za jedan ribarski region i te šifre sadrže neka slova, neki brojeve, mi apsolutno ništa od toga ne razumemo. Nenad Bumbić je danas sa nama, čovjek koji ima međunarodno iskustvo u zaštiti potrošača. Dobar dan i hvala vam puno što učestvujete u ovoj emisiji. Nisam sigurna koliko Srbija na tom nivou inspekcije učestvuje u proveri hrane, ali evo šta se dešava. Vraćeni su naši krastavci sa granice, vraćene su naše breskve sa granice i imamo upozorenja svakodnevna na internetu da se ne kupuje tunjevina, zato što od havarije koja se desila u Japanu, ceo taj region je obeležen kao visoko radioaktivan. Da li treba sami da razmišljamo o tome šta je puno pesticida, šta je puno otrova, šta je GMO, a šta je radioaktivno ili je to posao ipak nekog drugog? To je posao nekog drugoga jer ajde da budemo objektivni, za većinu proizvoda je potrebno da uradite neku analizu koja košta, za koju vam treba određena oprema i vi u suštini ne možete da znate sami niti možete to da uradite bukvalno za sve proizvode na tržištu, za svu hranu, to ne mogu ni specijalizovane laboratorije. Kod nas je jedan od velikih problema koji je prisutan u EU što imamo ugrađeni konflikt interesa u sistem. Naime, mi trenutno imamo sistem akreditovanih laboratorija i onda proizvođači ili uvoznici sami mogu da biraju u kojoj će laboratoriju da odu, da ona njima odradi analize koje će potvrditi da je taj proizvod ispunjava sve standarde i da je zdrav za ishranu. I onda uvek se tu postavlja pitanje, znači ne mora da znači da je neko u toj laboratoriji lažira, ali uvek se postavlja pitanje jer ako mi znamo da ako oni ne daju papir da je sve u redu, da će onda ti proizvođači da odu kod nekoga drugoga i oni će izgubiti prihod. I onda oni u tim laboratorijama i uvek imaju negde to u glavi. Mi smo imali situaciju, sa nažalost ne smem da kažem tačno ni koje proizvodne, koje laboratorije u pitanju. Naprimjer, da za jednog našeg, za jednog većeg proizvođača onih prirodnih sokova na našem tržištu, da su u stvari proizvodi od dva različita voća potpuno isti, ali je samo različita aroma u njima. Da je inače sadržaj tačno kako treba i sad vi vidite imate laboratorije u kojoj to znaju, u kojoj to rade, ali iz straha da izgube prihod, neće to da saopšte. Mi smo imali isto i nacionalnu referentnu laboratoriju za koju je EU nam izdvojila novac, donirala je i koju mi nikako da stavimo u punu funkciju i to je skandal svoje vrste kako zbog neodgovornosti prema zdravlju stanovništva, tako i zbog onoga neodgovornosti prema upotrebi donacija Evropske unije. Tako da je to ono prvo što mi treba da rešimo je u suštini tržišni nadzor i recimo mi kao udruženje potrošača mi ne dobijemo pare od države da testiramo. Pa čak i recimo kad hoćemo nešto da testiramo, prošle godine smo uzeli da testiramo na primjer kvalitet uglja, zato što je to nešto nama veoma bitno zbog disanja. Nažalost, dobar deo naših građana i dalje koristi ugalj kao ogrev i ako je u tom uglju imate više štetnih supstanci, zagađen će vazduh biti više štetnim supstancama, bitno nam je da on bude određenog kvaliteta. Mi nismo mogli da dobijemo podršku tržišne inspekcije, da zajedno sa tržišnom inspekcijom to da sprovedemo. Svaki put kad smo radili neko testiranje, da li su u pitanju energetske sertifikati za zgrade, plastične kese, ovaj prehrambeni proizvod i recimo sada med, po pravilu se uvek ispostavi da je recimo od 30 do čak negde 88% tih proizvoda neispravno. A kad vi od proizvođača tražite papir, svi oni imaju papir da je sve u redu koji im izdala neka kreditovna laboratorija. A onda nama kad odemo u kreditovnu laboratoriju pitamo ih zašto je to tako. Kažu pa znate kako, mi ne možemo da idemo kod proizvođača da sami uzorkujemo, nego mi samo radimo analizu onog uzorka koji nam proizvođač donese.
I onda, naravno, proizvođač uzme, podesi taj uzorak i to da bude kako treba. I onda na osnovu tog papira je može da prodaje svoju robu ili hranu na tržištu. I onda, recimo, što se tiče meda, to je sad skoro bilo da je praktično 28 uzoraka, 25 neispravno. I sad mi, recimo, doktori dođu, kažu, e, dobro je jesti med, ali doktori, niko ti ne kaže, dobro je jesti falsifikovan med. A mi na tržištu imamo u suštini sad situaciju da je prema udruženju pčelara negde oko 60% meda na našem tržištu da je u stvari falsifikat. I onda tačnije, manja je šansa da kupiš pravi med nego da si zaista kupio med. Nastavit ćemo u ovome i kako je to uređeno u svetu, jer ipak ono što nas najviše zaboli je da nama susedna država kaže, pa znate, vaš čips je kancerogen i ne možemo da ga uvezemo jer naše deca to ne smeju da jedu. A s druge strane, jel taj čips je već godinama u upotrebi po školskim dvorištima u Srbiji. Doktorka Vukov je danas sa nama. Dobar dan i poštovanje. Hvala što učestvujete u ovoj emisiji. Jedna od prvih reakcija, i to je sve češće se dešava, je alergijska. Očistila je krastavac koji nije oprala, jela sa tim nožem, krenula gušobolja, oticanje jezika itd. Jabuke neoprane, kolega je dobio veliki osip itd. Alergija na pesticide i govorimo o domaćoj proizvodnji. Mi se uvek bavimo zaštitom naših poljoprivrednika. A s druge strane, izgleda da nismo dobili potvrdu da oni stvarno treba da kupujemo domaće sa idejom da naša deca jedu najzdravije. Tako burne reakcije organizma na pesticide, alergijske, je li to moguće i da li se to povećalo? Nažalost, da, iz godine u godinu sve više. Ja kako se bavim alergologijom, negde je naravno alergija na hranu, ono sa čim se deca javljaju, ali to je bilo rezervisano za mleko, bilo rezervisano negde za jaja i to je bilo to. Sada se nemalo, da kažem, epidemijama s proleća kad krenu jagode, kad krene to nešto rano, kad krene neki paradajz rani i tako, dolaze deca koja dobiju urtikarije, znači prvo od promjena koje krenu na koži, pa krene neko crvenilo, gušenje, neprijatnost u grlu, do ne kažem, do ozbiljnih reakcija gde su deca, nažalost, bila i životno ugrožena i morala da budu u tercijarnim ustanovama. Tako da negde zaista mi i preporučujemo da se uvodi, negde ste kontradiktorni, preporučujete od godinu dana, možete, znate sve, sad mogu da jedu i to i to, pošto roditelji jedva čekaju da dođe deca, da kažem, na taj neki nivo da mogu sve namirnice da uzimaju. Vi im negde kažete sada možete uzimati sve, a onda oni kada uzmu to nešto što je prvo u sezoni, što je skupo, što je dobro, dobiju reakciju, onda dolaze kod nas sa idejom, prvo naravno preplašeni, zaista zato što deca, da ne kažemo toga što je to ružno. Drugo, kad krene nešto da vam izbija po koži, oni ih zovu iz vrtića ili ne znam, deca su sela da jedu pa se to dešava, pa to onda stvarno ima onako da kažem neku zaista urgentnu situaciju, što i jeste. Može da naravno da se završi i da kažem ozbiljnom anafilaksom i nekim drugim, da kažem ozbiljnim stanjima u pedijatriji. Tako da su roditelji onda zaista uplašeni i dolaze i traže da rešenje i da vide da li je to alergija na nešto od te hrane, da li je to neki pesticid, da li je to neka veštačka boja, da li nije dobro oprano. Traže te neke naše zaštite u smislu, znate, njima lek koji mi dajemo kao neki antihistaminik što biste dali inicijalno na početku, oni traže neku ozbiljniju zaštitu u smislu ovih adrenalina za samodavanje i onda ste vi zaista, onako da kažem, u ozbiljnom problemu kako da tim ljudima pomognete, a ljudi imaju, da kažem, realnu opasnost i brinu se da sutra njihovo dete nešto pojede, proguta i da bude u problemu. Hrana je postala životno opasna. Sve više. Profesor dr. Snežana Bašić je danas sa nama. Dobar dan, poštovanje, hvala vam što učestvujete u ovoj emisiji. Evo sad čuli ste doktorku, dakle možeš da ubiješ dete sa time što si joj dao prvu trešnju ili nedovoljno opranu jabuku i tako dalje, a sa druge strane moraš da kažeš uvedite jabuke, uvedite jagode, uvedite med. I pitanje je jasno, šta smemo da jedemo? A da ne brinemo. U ovako zatrovanoj sredini gde smo potpuno zagadili vode, pa samim tim zagadili i zemljište i atmosferu, vi više nemate zdravu hranu. I ako bismo mi zaista govorili sa aspekta šta je zdravo i šta je dobro da se jede, nije to samo nešto što ima pesticida. Ja bih rekla da danas najmanje u hrani može biti opasnosti od pesticida.
Zato što smo godinama edukovali poljoprivrednike o karenci pesticida, o tome kada treba prestati sa upotrebom, odnosno šta se sve sme da upotrebi itd. Za mene su uvek opasnije te skrivene, u stvari, substance i ono što može da ugrozi mnogo zdravlje. Recimo, ja sam tragala, ne samo sada ovim ukrajinskim ratom i svim ovim što se dešava, nego vrlo uporno tražila da mi se da podatak o radioaktivnosti koja će se meriti u vazduhu, recimo našem. Vi to ne možete danas dobiti. Prema tome ne možemo govorimo uopšte o zdravlju sa aspekta ishrane, koja hrana će biti zdrava, a koja ne. Naravno da će obratiti pažnju roditelji na proizvode tipa konditorskih proizvoda. Sve ono što ne mora da unese dete, ako sadrži emulgatore, a to smo obavezni da, znači, regulatorna tela, tako je, obavezuju proizvođače da obeleže i da to napišu. Sve ono što je napisano onim malim, onim sitnim, crnim slovima, znate, uvek vas nekako treba da privuče i da roditelj to gleda. Ali ako imate aferu prisustva žive ili olova u mleku za bebe, pa idete dalje, pa tragate dalje šta može biti. I ovo mi se jako dopalo što je vaš gost koji je prvi govorio, rekao, i koliko razume, bavite se zaštitom potrošača. Čovjek je rekao jednu veliku stvar. Laboratorije. Ko ispituje ispravnost hrane? Da li smo mi došli u situaciju, znate ono, kadija vas tuži i kadija vam sudi? Da li smo došli u situaciju da ako vi kao proizvođač donosite na tržište neki proizvod, vi ste u stvari taj koji odlučuje ko će vam ispitati proizvod? I naravno platit ćete. I ta laboratorija živi od vas. Pa to je onda vrlo fina uzročno-posledična veza, je li tako? I to je odličan feedback. Nema ekspertskih laboratorija, nažalost. Sećate se aflatoksina. Nezavisnih laboratorija. Dolazite u situaciju da privatizacijom svega u ovakvom jednom sistemu vi dođete u situaciju da nemate nezavisno. Ništa. Ništa što možete nazvati. Znate, ranije ste govorili državna ustanova. Sada vam je to potpuno nepouzdano. Sve rasformirano. Mi nemamo više ništa na što se može da osloni ni lekar. Jer znate, evo kad su u pitanju vakcine i kvalitet vakcina, vi imate strateške stvari koje mora jedna država da ima nezavisne, gde će kontrolisati strogo i voditi računa i to će zaštititi zdravlje čitave nacije. Nažalost, to više nije tako. Globalno se menja situacija. Možete ipak od države do države doći da neke, kako bih rekla, da vrlo male pomake imate različite. To su, ja bih rekla, kozmetičke promjene, ali ne suštinske. Suštinski se sada ne radi mnogo na zdravlju. Iako se mnogo priča o tome da se o zdravlju mora da vodi računa. Ne, sve ovo što dolazi na naše tržište i ono što mi proizvodimo, nažalost, vrlo često ne bude zdravo. Ko će kontrolisati, to je problem. Sa nama je profesor dr. Miljko Ristić. Dobar dan i dobrodošli. Više ne verujemo, pošto kada pogledamo profil obolelih, vi ste rekli, često ste govorili o tome kako se smanjio broj godina pacijenata, kako su sve mlađi i mlađi. Prestali smo da verujemo da na rad srca i kardiovaskularni sistem stvarno utiče masna hrana i cigarete. Sigurno sam da utiče, ali ljudi koji se razboljevaju od srčanih bolesti su često sportisti koji imaju 101% ispravan način života. Je li utiče masna hrana i cigarete i kako? Ne, to su neke stare, da kažem, stvari koje su poznate. Masnoće, to mi znamo. Što više ima holesterola u krvi, pre će doći do nastanka bolesti krvnih sudova, holesteroli, trigliceridi i tako dalje, te mase materije, one su glavni faktor za razvoj kardiovaskularnih bolesti, jednog dela kardiovaskularnih bolesti. Ali ovo što, ovu priču što slušamo mojih sagovornika ovdje što se tiče hrane, mislim, lično ne verujem u kvalitet da je ta hrana potpuno zdrava. Znate, ona se uvijek reklamira kao zdrava. Vi više nemate paradajz, sve su one iste veličine. Znate, ranije nije bilo tih pesticida toliko i tako dalje. Imao sam neke moje prijatelje koji su radili u Ministarstvu
za tu regiju poljoprivrede, gde je proizvođač, nije bitno koja je hrana, da li su to kruške, da li je to pasulj, da li je to boranje, se prska u nenormalnim količinama pesticidima. To ja ne verujem, to su količine koje se mere u miligramima. Da li naš pojedinac, proizvođač, stvarno može da izmeri da je to 0,5 miligrama, ne znam na koji, koliko litara vode, to se prska nenormalno, znate. I onda nije mi čudo, kad vidite na pijaci, to vas privlači. Sve su to proizvodi koji su na izgleda lepi, ali pitanje je koliko su stvarno oni štetni i zatrovani tim pesticidima. Mislim da je tu kontrola tih pesticida i drugih tih favorizujućih faktora u bržem sazrevanju tih proizvoda koje mi koristimo jako važna. Da li se to radi dovoljno kvalitetno, nisam baš siguran. 50 evra je dnevnica, doduše ne kod nas, ali ne ograđujem se, ne znam da li je kod nas. 50 evra dnevnica je za ubrizgavanje određenih hemikalija za brže sazrevanje i za duži rok trajanja povrća. Idu od jednog do drugog paradajza. Mi imamo taj snimak, ne vjerujem da ćemo ga danas emitovati, ali to je nešto što ja nisam sigurna da može da se iskaže deklaracijom. Kako da, a posebno je nemoguće ispitati da li je određena hrana GMO, to su neki od skupljih laboratorijskih nalaza. Kako potrošač da se ponaša? Pa opet, meni je sad žao što to, moram tako da kažem, potrošač zaista ne bi trebao o tome da brine, niti može da brine. Sami što ste rekli, to su ispitivanja koje koštaju. I mi svaki put kad smo radili neke analize, to su, da kažem, iznosi koji su bili najmanje od nekih 25 do 30 hiljada dinara, a neke stvari smo plaćali preko 200 hiljada dinara. I sad zamislite, sa našim prosječnom platom ili u stvari da uzmete i neku zapadnu platu, sad da vi uzmete da radite par puta ispitivanje bilo čega. To je prosto neka priča koja ne može da realno funkcioniše i zato su država i udruženje potrošača i ono što je najvažnije, zaista što mi kao društvo moramo da stanemo iza formiranja laboratorija, moramo da stanemo iza stručnjaka koji će da rade tu, iza kontrole da oni ne budu podmitljivi, da ne dođu u takvu situaciju da u stvari postoji sistem da taj proizvođač ne zna gde će taj uzorak tačno da ode. I zato je dobro koristiti laboratorije koje postoje u drugim evropskim državama. Prosto recimo mi kad smo hteli da radimo analizu goriva, onda su naše naftne kompanije bile zainteresovane za to sve do trenutka dok nisu čule da mi zapravo želimo da radimo analizu u akreditovanom laboratoriju u nekoj drugoj evropskoj državi, pošto su standardi isti. I onda bi dobili, ali je samo problem što oni ne znaju u kojoj i ne znaju kako bi njih potkupili i onda ne znaju šta bi se desilo. Tako da ovdje mi imamo onu mogućnost, ako imate u nekoga poverenja, ako ste sigurni da ta osoba zna kako da proizvodi hranu i da će zaista to da uradi, to je u suštini jedini način kako negdje individualno možemo da se zaštitimo, ali opet u suštini ne postoji ni jedan taj poljoprivredni proizvođač koji može da vas snabde sa svim onim što je vama potrebno. A i ne samo to, ono što je najprimamljivije su cene u marketima i mogućnost plaćanja odloženog plaćanja na rate i nikada domaći mali proizvođač neće moći toliko da spusti cenu, a očigledno da je postala presudna. Evo ovako, ići ćemo konkretno po savjetima kako da se ponašate, pa čak i to kako da očistite voće ili povrće koje kupujete. Vidim da je masovno da se kupuje soda bikarbona za pranje povrća, zeolit za potapanje voća, posebno sad za grožđe jer je ono inače nezgodno za pranje. I vidim da se izbegava tunjevina. Danas ćemo da probamo možda ne toliko konkretno, ali od jedne do druge namirnice kako da zaštitimo sebe. A čućete istinu od svim detoks programima koji se reklamiraju u zadnje vrijeme i čišćenje organizma od svega mogućeg, da je to moguće, vjerovatno ni ovih obolenja ne bi bilo. Napravit ćemo pauzu, a i to treba nekako da se zaštite potrošači. Napravit ćemo pauzu, jedan mali blok u kome se podsjećamo da nije ovo vrijeme, možda jeste najgore, ali nije počelo juče. Da pogledamo Taška Načića, nastavit ćemo razgovor. Nekada su za život bili dovoljni voda, vazduh i hrana. Danas, voda, vazduh i hrana ne samo da su dovoljni za život, nego su dovoljni i za smrt. E hrana koju uzimamo sasvim prirodna svedoče najnovija dostignuća hemijske industrije. U kafanama se već umjesto jelovnika na stolovima nalazi Mendelejev periodni sistem elemenata.
Nekada su najveća nalazišta arsena bila u zemlji. Danas najveće nalazišta arsena leže u životnim namirnicama. Pored toga, tu su još i bogata nalazišta mišomora, cijankalija i žive sode. Razlika između upotrebe hrane i bojnih otrova je u tome što je upotreba bojnih otrova zabranjena međudržavnim ugovorima. Više nema potrebe da se ide trbuhom za kruhom. Kalijum bromida imamo i kod kuće. Nedavno je na TV prikazano meso koje nam se prodaje. Iako je emisija bila u koloru, meso je bilo crno-belo. Pored takvog mesa i najveći strvinari bi postali vegetarijanci. Iako se zna da smo i u žitaricama, voću i povrću već prilično uprskali. Najduže žive oni ljudi koji štrajkuju glađu. Najbolje se hrane oni gurmani koji se hrane pomoću infuzije. Sad samo kratko, da li se najbolje hrani onaj ko štrajkuje glađu? Reći ćemo, to se danas zove autofagija. I sa, ne znam, 16 sati ne jela, došli su do 7 dana samo na vodi. Ma naravno da ne. I jasno je da je to štetno za organizam. Naravno da nikakvo gladovanje. Svako gladovanje podrazumeva iscrpljivanje pankrasa. Mi smo svedoci danas razvoja i porasta broja karcinoma pankrasa. Ali vi tome to baš preporučuju zbog pankrasa? Ni slučajno. Pa mi smo svedoci toga, kad kažem mi, mislim na interniste, mislim na endokrinologe, na ljude koji se bave hormonima. Vi ne možete da čoveku ukinete hranu na 7 dana i da on unosi vodu. Ne možete to smatrati zdravim. U redu je kad je neko u postu, ali čak ni u postu, samo na vodi. Prema tome, pankreas je inače organ koji nećete sačuvati time što ćete ga izgladnjivati. Svako izgladnjivanje pankreasa, znate čemu vodi? Vodi jednom drugom metabolizmu. To ću objasniti na jednostavniji način. Naš organizam je napravljen tako da imate ravnotežu koncentracije šećera u krvi. Da ne govorimo o drugim elementima. Znači imate jedan standard, jednu bazu, nešto što ne smete da zanemarite. Da biste održali ravnotežu šećera u krvi, a to podrazumeva da vam šećer u krvi ide do 6, je li tako? Je normalno. Čak posle jela on može ići i do 9, mi tolerišemo između 8 i 9, i da se 2 sata nakon jela, angažovanjem pankrasa, spusti na nivo ispod 6. Vi, da biste taj nivo šećera u krvi održali, jer biste pali u hipoglikemijsku komu, ako ne biste unosili hranu, a unosite šećere samo ishranom, šta se dešava u tih 3 ili 7 dana neunošenja šećera? Dešava se to da vaša jetra mora da procesima oslobađanja šećera i supstanci koje nisu šećer nadoknadi nivo šećera u krvi. To je mnogo jedan težak način. Tu se jako angažuje takođe pankreas, koji treba topljenje masnih naslaga da tu se troši insulin, takođe, iz pankreasa. Vi jako tada mučite i jetru i pankreas. To su takozvani procesi glikoneogeneze. Moja sreća da sam mnogo radila patofiziologiju nekada i učila studente tome, pa odlično poznajem taj mehanizam. Izučavala sam upravo to šta se dešava kod pacijenata koji imaju intenzivne procese glikoneogeneze. To su uglavnom pacijenti koji su oboljeli od malignih bolesti, koji nisu u stanju da jedu, da unose hranu, koji dobijaju hranu putem infuzija, a naravno jedini način da dobijete dosta hranljivih materija jeste da unesete, da date čoveku šećere. I to je način da čovek preživi, jedini način da preživi period kada ne unosi hranu. Zato vam kažem da je to jako pogrešno. Rećemo od toga šta je najopasnije. I sad složit će se i doktorka sa tim, ali je negde najveće poniženje bilo kada nam je vraćen naš čips, jer je kancerogen. I kada su ne vratili naše krastavce iz Slovenije ili iz Hrvatske, nego su ih zadržali i uništili. Koja je to procedura? Zašto? Ja sam pomislila da to, oni su okarakterisali nije za ljudsku upotrebu. Šta znači nije za ljudsku upotrebu? Mi se ubismo od krastavca, sad krenuli kornišoni. Šta znači potrošački nije za ljudsku upotrebu?
A znam da su kod nas na pijaci. Pa što se tiče te procedure uništavanja, to jeste normalno da se uradi ako imate proizvod koji ne upotrebljiv. Prosto šta bi radili da vratite u državu porekla, opet šta bi se desilo s tim proizvodom. Pa sad rizikujete ispada da oni brinu način... o nama više nego mi, jel? Pa meni je negde žalosno što se zaista može reći da imaju situacije u kojima se moglo sasvim razumno reći da Evropska unija nekada brine više o nama samim nego mi o sebi. U krajnjoj liniji ta nacionalna referentna laboratorija koja je trebala da se u suštini formira sredstvima Evropske unije. To je nešto što bi nama koristilo, a mi iz nekog razloga eto, nismo mnogo željni da imamo neke te laboratorije, jer izgleda to nama ne treba. Isto i neka testiranja. Praktično, osim sa izuzetkom jednom grada Beograda što nam je dao sredstvo, svaki put kad smo mi radili neka testiranja nekih proizvoda, to je uvek ili finansirao USAID ili Evropska unija. I ne onda... verujete u njihovu najbolju namjeru. Ja znam da vi... Pa, gledajte, zbog čega naša država ne da pare za to? Jer mi kao udruženje potrošača dobijamo u suštini pare da se bavimo Sizifovim poslom, da potrošačima objašnjamo šta treba da urade, kako da zaštite svoje prava. I onda, recimo, što se tiče velikog broja proizvoda, umjesto jednostavno da uzmemo da testiramo i da pokažemo da li su ispravni ili ne, mi treba potrošačima da objašnjamo, znate, procedura vam je takva da vi treba da uđete u sudski postupak i onda da uzmete da platite veštačenje, pa da radite ovako, onako i onda se to ispostavi, pa čekajte, ko će da plaća advokata sudski postupak, veštačenje i sve za neki proizvod koji košta malo. Evo zbog čega je podeljeno povjerenje. Upravo taj, odakle dolaze i USAID i Evropska unija, je ekipa koja je nama zatvorila laboratorije, zatvorila Torlak, dakle, zatvorili pola VMA koji se bavio nekim naturalnim pitanjima i onda nam je mnogo teško da prihvatimo da iz istog izvora stiže najbolja namera. Ali ajde da uzmemo tu priču po strani, jer nemamo ni dokaze za bilo kakav razgovor, niti ništa tu nešto ostvareno, pa da imamo bilo kakvu osnovanu sumnju. Kada su deca u pitanju, posebno, fabrikovana hrana je nešto što je na pedijatru da strogo zabrani. S druge strane, znate i sami, u tim čekaonicama, šta vidite? Teglice sa gotovom hranom, kesice sa nečim što će detetu da ga smiri neko vreme dok je u čekaonici, apsolutno je sve fabrikovano. Sad su uspeli kroz, ne znam, razne doručak, ljuspice, granule, ne znam ja šta im daju, da fabrikuju i doručak. Nažalost, zaista to jeste. Da li je to trend novog vremena, mama koje su zauzete, koje rade, koje se zaista, od, da kažemo, to dete više nemaju mogućnost da spremaju, nažalost, tu hranu, mada ja to zaista ne opravdavam i negde uvek govorim, znate, Jovitanina, pa ova, pa ona, pa čija god, prosto kašica ima jako puno na tržištu i majke kada dođu kod nas u savjetovalište, zaista kad mogu da počnem što pre da se to uvodi, pa koju žitaricu, pa koje povrće, pa koju voćku. Negde smo zaboravili da može da se uzme ta domaća, koliko god je moguće, ali prosto može se naći i domaća šargarepa i domaći krompir i jabuka domaća koja je možda malo truva. Vidite da ni to nije bezbedno? Pa nije, ali da vam kažem, ne možete vi ni da kažete da nešto što je konzervisano i što može da stoji mesecima je ipak bolje od te neke domaće jabuke ili domaće šargarepe koja je možda nije tako lepa na oko, nije idealna, nisu sve onako iste, pa kad ih pogledate kao da su napravljene da je Photoshop, nego su iz nečije tamo bašte. Ipak mislim da kada neko ima želju da sprema tu hranu detetu, da može da mu da. I naravno da nikad u prvoj godini toliko ne žurimo sa uvođenjem hrane da bebu doimo opet negde. Je i to sad malo nekako po strani iz raznoraznih razloga, nažalost, nisu medicinski i svi su pogrešni, tako da ne postoji majka koja ne može da doji, tako da kada majka doji dete, kada uvodimo tu hranu, da kažemo po tim nekim našim kalendarima, kada savjetujemo, prosto iz određenog razmatranja kažu, ali dala sam i to i to i to i nije mu ništa. Mislim, nije poenta da vi date detetu nešto pa da vam ono odreaguje, nego prosto ima vreme kada dajete detetu određene namirnice, kada njihov organizam to može, prosto njihovi enzimi, kada njihov želudac, kada sve to može da organizam, da kažem, na adekvatan način obradi i da ta hrana bude, da kažem, izmetabolisana tako kako treba. Tako da znamo šta je alergogeno, mi ih zaista uvek savjetujemo i savjetujemo da negde pokušaju da se vežu za lekara, da pokušaju da ga prate. Ja recimo dajem štampana uputstva
sa 4 meseca, sa 6, sa 7, sa ovoliko, sa onoliko, prosto samo da bi oni kad požele da daju sve, da ipak imaju neki stop zadrž. I da, tako je, da ipak pokušamo da uvodimo to iz određenih razloga, to su, da kažem, smernice koje su, da kažem, sada najaktuelnije. A vidite kako ste nam sliku napravili? Napravili ste nam sliku da se sada i roditelji dele na polovinu onih koji se mnogo plaše i polovinu onih koji hrle ka fabrikovanim. I to su dve krajnosti, a ima i treća krajnost koja preporučuje deci da od rođenja budu vegetarijanci i da im se ne daje meso. I vi ste prevrnuli očima, da. Ali i to je sada postalo sve češće. A evo pitaćemo, dakle, ne unošenjem mesa, čega smo se spasili? Ne bih rekla da smo se spasili. Ne unošenje mesa, zato što imamo esencijalne aminokiseline koje možemo naći samo u namirnicama životinskog porekla, odnosno neke samo jednu, samo u mesu. Prema tome vi... Ali antibiotici, ako... hormoni, onda kažemo pa da, ali bar ne unosimo višak tih stvari koje su mesom. Zavisi kako se hrani životinja i molim vas, postoji jedna i jedina istina, kao i uvek, samo jedna. Zubalo svake vrste žive na planeti pokazuje čime ona treba da se hrani. Ako ne znamo čime, onda pogledate zubalo, pogledate zube i kažete da. Ako ima očnjake, logično je da treba da jede i meso. Ako nema očnjake, kao što je recimo krava ili preživari, mnogi, znači da nije mesožder. I nema tu mnogo logike, mislim mnogo mudrosti. Balansirana ishrana, to je nešto na čemu ja insistiram. I kod pacijenata, i naravno evo i kolega Miljko i ja, stalno komentarišemo hiperholesterolemije kod naših pacijenata. Niko od nas ih nije rešio dijetom. Povišenja kolesterola. Ni jedan pacijent nije rešio time što nije jeo meso. Znate li koliko imam pacijenata koji su vegetarijanci? Jer ja ne utičem na to kako će se neko hraniti. Znate, niti da li će biti vegetarijanac. Jer to smatram ubeđenjem čoveka. I uopšte ne želim da utičem na nečije ubeđenja kao ni na verska opredeljenja. Znate, na to jednostavno ne želim da utičem. Takav sam čovek. Ali sam u isto vreme neko ko će dati slobodu izbora. I ja onda kažem, da, vi ste vegetarijanac, ali ja doktorka sam vegetarijanac. I kako ja imam sad povišene masti, a ja sam vegetarijanac? Naravno, to vam je dokaz da nije kolesterol u krvi nastao time što ste jeli svaki dan kilo čvaraka, nego zato što ste bili u neizrecivom stresu jako dugo. Protrahirani stres, a to je moderno društvo. Imam jedan bračni par, ispričat ću vam ovaj primjer. To je tako plastično i lepo i baš danas sam sa njima obavila razgovor. Oni su iz Australije se vratili. I naravno, da ne ogolim sasvim, neću reći naravno o kome se radi, ali reći ću vam da oni sada žive u Brvnari, znači u kući od drveta, negde blizu Ivanjice. Vratili se iz Australije, imaju oboje metastaze karcinoma i žive već nekoliko godina sa metastazama. Jedan ima karcinom debelog creva sa metastazama na jetri, koje su 2 puta operisane. Već 6 godina žive bez ikakve intervencije dalje. Žena ima takođe metastaze. Oni su se povukli u prirodu, sami gaje hranu koju jedu, sami je uzgajaju. Znači, uzgajaju u ovoj okolini ovakvoj kakva je, zatrovana, nikakva, u vodama zatrovanim i tamo je sve isto i kontrolišu nam klimu i sve to. Nešto drugo. To je ono što ja vam kažem, da taj faktor centralnog nervnog sistema, odnosno vašeg mozga, rukovodi vašim telom i bolešću takođe. Vi se razbolite onoga trenutka ako počnete da strahujete i da svakoga dana razmišljate o tome gde imate kancer i gde je i da li je, gotovi ste. Vi ćete oboleti od karcinoma. To je ono što vi sebi zaista šaljete kao informaciju. Ljudi su otišli da žive u prirodi, jedu hranu za koju misle da je zdrava. Oni smatraju da je njihov paradajz jako ukusan i on jeste ukusan. I da je to što su oni proizveli jako lepo i zdravo. Oni to jedu sa određenim... Neko bi to nazvao hedonizmom, je li tako? To nije hedonizam. To je u stvari radost života. Oni grabe i žive život sada sa radošću. Ako živite u stresu, tek sada. Ako živite svakoga dana u stresu. To je ono što smo nas dve govorile pred emisijom.
Nemoj da budeš tužna dugo. Nemoj da budeš u stresu dugo. Izbegni ako možeš sve to. Ako možeš da se rešiš onoga. Ja sam jednom rekla, znate što ja sam navikla da budem siromašna? Da živim i tako. Da živim i bez posla i bez plate i bez para. Strah me samo kada dugujem državi. Jedan mora da radi, da platimo račune. Ali ako mi iseku struju, imam varijantu B. Da nemam struju. Imam lampu na gas. Imam drva u dvorištu. Ako ne, seći ću grane u okolini. Ne može ništa da me zastraši. Biće to otuđeno manje, od društva. Biću otuđeno od društva. Pa možda mi fali otuđenost od društva. Možda mi to upravo nedostaje. Ne znam šta je otuđenost od društva. Od ovakvog društva, Boga mi, nekad bih voljela da se otuđi. Eto. Ima tu jedno drugo pitanje. Sve ovo lepo što mi razgovaramo o kvalitetu hrane, da li je zdrava, da li je prirodna, da li je đubre oplemenjena pesticidima, nažalost, nego i vreme da je ishrana. Ja imam neko iskustvo iz Kine, mi smo išli tamo da operišemo. Jednostavno, jednog trenutka nema ni jednog službenika, sestre, doktora u sali. Mi smo pitali šta je. Oni u 12 sati prekidaju kompletna bolnica, od portira do direktora posao, i idu da ručaju. Tako da oni imaju i taj program alternativne medicine koji traje 5 godina, kao i klasična medicina koju mi studiramo u Evropi ili po svetu. Tako da mislim i taj deo neredovno ishrane isto ima uticaja na suštinu funkcionisanja organa, jetre posebno, pankreasa, što smo malo pre videli. Tako da kažem, ali mi nemamo ni osnovne iskustva, ni o kvalitetu hrane. Ja kažem, u školi, zašto se ne bi uveo jedan čas? Deca za vreme odmora odu samoposluge, uzimaju bilo šta, pa da im se onda donese i sve samoposluge pre škole, kesica čipsa, kesica ovoga, pa da im se kaže, ovde ima toliko kalorija, ovde ima, ne znam, toliko štetnih materija, ali mi nemamo nikako osnovno obrazovanje u tom pogledu, ni što se tiče pušenja, ni hrane, ni pića, ni ovih kokaina i stvari koje se unose kao radimo protiv sebe. Kao da želimo što pre da odemo, a kasnije krivimo ne znam nijakoga. Ajmo ovako. Sljedeća tema. Sljedeće upozorenje je sa interneta i nije jedino, ima ih više stotina. Radi se o tunjevini. I evo koleginica je jutros, ovako izgledaju te konzerve, neću krenuti koja je firma. Vrlo sitnim slovima je obeleženo, a govorili smo u ovoj emisiji, koje je ribolovno područje. Ja ne znam, na televiziji se ne govori dovoljno o katastrofi u Fukušimi, zato što je ta katastrofa M završena, M što je Japan toliko zatvorio kompletnu priču da se apsolutno ne zna ni posledice, ni broj obolelih, apsolutno ništa. Ono što je stiglo do nas, a da se zna, je tunjevina iz mora gde se trenutno otpuštaju radioaktivne otpad i oni sada rade na čišćenju nakon te katastrofe koja im se desila u zemljotresu sa nuklearnom elektranom. Ovo je jedno upozorenje koje niko nije demantovao, a ima ih više stotina. Da pogledamo upozorenje o tunjevini pa da nastavimo razgovor. Posebno danas, dan kada dobar deo Srbije posti. Osim što ste sigurno čuli da tunjevina sadrži živu, da li ste čuli da može biti radioaktivna? Ukoliko ste ljubitelji tuna, obratite pažnju na sljedeće činjenice. Okrenite deklaraciju i ako piše da je FAO zona ulova, obratite pažnju šta piše na konzervi. Ovo je tunjevina konkretno iz FAO zone 71. Nikako je nemojte kupovati jer je radioaktivna. Ukoliko na donjem delu konzervi ima oznaku FAO 61, 67, 71, 77 ili 87, te tunjevine ne trebate kupovati jer su iz radioaktivnog predela. I sad, nemate konkretno upozorenje, šta imate? Imate na svim mapama sveta, ako ukucate pretragu radioaktivna područja, goruće područje upravo u okeanima, a ova tunjevina koja je trenutno i na akciji je iz ribolovnog područja, pa onda FAO. 51, 57, 61, 71, 71 je negde, najčešće se u svetu ponavlja kao najopasnije, 77 i 81. Jedino upozorenje koje ovde stoji je može sadržati male kosti. Dakle, kosti su najmanji problem kako u tunjevini, tako i u sredinama. I ovo je jedino, a zamislite to, dakle, upozorenje koje kaže može sadržati male kosti, a ne kaže može biti radioaktivno, može biti
fatalno po zdravlje i pritom ih prepuni su rafovi. Ja kažem, ovo je vrlo pokvareno i nazvano na način koji nas asocira na Jadran, neću reći koji, ali tri tunjevine sa police za popuste imaju, imaju istu oznaku. Što se tiče tunjevine i generalno ribe, pravilo je da bi trebali da jedemo od ribu koja je što niže u lancu ishrane, jer kada jedete ribu koja je više u lancu ishrane, jede druge organizme, ima da postoji bioakumulacija i nažalost ako je ta riba u zagađenoj sredini, ima nečega u toj vodi i njenoj sredini što nije dobro, to će se bioakumulirati. Tako da je što se tiče tunjevine, prvenstveno to pitanje. Što se tiče neke radioaktivnosti ili nekih drugih stvari, tu se opet vraćamo na onu priču laboratorije. I opet je da ovo, kažem, lepo upozoriti gledaoce, potrošače i ostalo, ali tu je jedini pravi odgovor neko ko će da uzme da ispita tu tunjevinu i da kaže to je tako i tako. Pa gledajte, postoje neki demanti, ali mi to volimo. Dakle, mi od kada nema, mi smo ranije znali šta znači kad neko kaže torlak. I to je bio amin, nije bilo diskusije. Ali sada kad neko demantuje i kaže, znate šta, tunjevina na srpskim rafovima nije radioaktivna, a druge zemlje evropske ne uvoze iz tih okeana, naravno da je osnovna sumnja i naravno da ću da kažem proveriti iz kog je dela, onda sami proverite, a šta o tome piše ostatak sveta. Kažu, mi opet moramo da se... Vratimo to da imamo laboratorije koje će imati kapacitet, koje će imati mogućnost da nezavisno rade i u koje ćemo mi verovati. To je nešto što se godinama gradi. Sada bilo koja laboratorija da uzme da se otvori i da država stane iza nje, građani izvesno vreme neće imati poverenje u tu laboratoriju, što je negde ni normalno. Ali kada prođe neki niz godina u kojoj ta laboratorija više puta upozori građane, ne, nemojte ovo, nemojte ono, i da, onda će polako ljudi da steknu poverenje. Jer, recimo, šta je karakteristično za Srbiju? Recimo, za Srbiju, kad bi gledali statističke podatke, ovde su građevinski inženjeri mnogo bolji i doktori mnogo manje greše nego u Nemačkoj i imamo mnogo manje nebezbednih proizvoda na tržištu, recimo, nego Mađarska. I to je faktor negde oko... Mislim da je negde oko 40 puta da ima manje nebezbednih tržišta na robe na tržištu Srbije nego u Mađarskoj. E sad zašto? To u stvari govori o radu institucije. I o tome da u Budimpešti imate laboratorije koje uzimaju jednostavno iz prodajnih objekata, kupe proizvode, testiraju ih i kažu to je to i nebezbedno i to objavljuju. A mi na papiru imamo to, imamo kancelariju u ministarstvu koja je u sklopu isto brzog sistema upozoravanja koji postoji na Evropskoj uniji na nebezbedne proizvode, isto to ima za hranu, ali vi kad odete to sve maltene na jednog čoveka koji uzme kad mu proizvođači prijave nešto što je Evropskoj uniji i to objave. A nema laboratorija koja će to da radi za nas. I ovde, ja sam zaista izvinjavam što sam dosadan i što toliko ponavljam uvek istu priču. Ali opet ja da kažem, nemojte da jedete tu tunjevinu jer je radioaktivna, ili nešto drugo, ja to ne mogu da kažem jer to nije izmereno. Mogu da pretpostavim da je ona negde bila u nekoj zoni gde postoji neka radioaktivnost, možda jeste, možda nije, možda je pogrešno označeno, možda nije. I na kraju se to sve svede na to da to treba testirati i da je to jedini pravi način i da mi kao društvo moramo da izdvojimo novac za to. Isto kao što društvo moramo da izdvojimo i novac za zdravstvene radnike. Jer da kažem negde je apsurdno, mi imamo sad da kažemo malo apsurdnu situaciju kad pogledate na primjer koliko su pevači ili sportske zvezde plaćeni i koliko neki profesori zarađuju novac, ali uz svo zadovoljstvo koje je donesa na primjer Đoković nama, meni Đoković nikada neće spasiti život. Ali u nekom trenutku neki doktor hoće. I sad ako mi ovo što imamo odliv i stručnjaka koje bi radili u laboratorijima i doktora, u nekom trenutku ću ja i moji bližnji i svi mi doći u situaciju da nema ko da mi spasi život. I mi kao društvo moramo to da uradimo, da podignemo i naše zdravstvo i te laboratorije na nivo da ti ljudi koji rade u laboratorijama ne osjećaju da nisu pritisnuti, da moraju da uzmu pare od nekoga jer neće imati od čega da žive. Ja sad izvinjam, ja zaista ne znam koliko su sad plate doktora, ali prilike koliko znam da vajde specijalista ima negde oko 120.000 dinara. Sa dežurstvima i tako dalje. I sad vi kad vidite, kad uvedete nekog čoveka koji, opet sad ne znam tačno koliko godina treba da se dođe do specijalizacije,
ali to je izgubljeni prihod. Taj neko koji ide na fakultet nije samo, da kažem, besplatno školstvo zato što ne plaćaš fakultet. Čekaj, ti ne radiš, gubiš zaradu. Taj koji treba da se specijalizuje gubi opet zaradu i onda kad mi dođemo u situaciju da teramo nekoga da radi za relativno niski iznos, onda posle treba da očekujemo da nam taj spasi zdravlje. Jer naše opet, ono što je zanimljivo, recimo doktori kod nas su pomalo zavidni na one, da kažem, plate koje postoje u Sjedinjenim Državama, koliko su doktori tamo plaćeni. A kad pogledate iz ugla korisnika usluge zdravstvenog sistema u Sjedinjenim Državama, evo samo da ono je jedan konkretan životni primjer. Sinu je bilo da se pojavilo neko masno tkivo i mi, ajde sad, dete, pretpostavljaš da je to masno tkivo, poprilično si siguran da od toga neće biti ništa, ali ajde, proverim. I pozovem doktora u novembru, negde je bilo oko 15. 20. novembra, lekar opšte prakse mi zakaže za 27. januar. Januar? Januar. I onda ultrazvuk je zakazan za mart. Da bi na kraju, kad smo otišli na taj ultrazvuk, ja da uzmem da postavim ovo pitanje, osoba mi kaže, ne, ja sam samo tehničar. I sad to kad pogledate iz tog zdravstva u kojem je u Americi, koliko ima toliko para, koliko su ti zdravstveni radnici tamo plaćeni, ja sad ja opet pitam ko je kod nas u Srbiji nekada imao iskustvo da hoće da ode kod lekara opšte prakse pa i da čeka dva meseca. Mi ne čekamo dva meseca, mi se iznerviramo ako čekamo dva sata. Ima, postoje liste koje su abnormalno duge i postoji i rešavanje, ali u pravu ste da smo vrlo često apsolutno nesvesni. Još jedna opasnost je se pojavila i sad ja ne znam, pošto ja razgovarala sa seljacima, najiskrenije ću da vam kažem. U pitanju je krompir. I to je sledeće upozorenje posle tunjevine je na krompir i koji krompir ne smete da nikako da koristite. Onda ću vam reći šta su mi rekli seljaci. Ovakav krompir nije za ishranu. Ukoliko prilikom ljuštenja i sečenja otkrijete i vidite da krompir ima ljubičaste tamne mrlje ili da je zelene boje, znajte da takav krompir može biti otrovan. Posebno krompir koji ima zelenu boju u sebi ima visoku koncentraciju solanina, a solanin je komponenta otrova za pacove. Takav krompir ne treba da bude u našoj ishrani jer takav krompir je otrovan i zato je važno da to negde shvatite i da ne pokušavate da ga očistite i da iskoristite deo koji nema fleke. Sav krompir bacite pa po cenu i da nemate krompir za ručak. Evo samo da dodam šta je rekao seljak na pijaci. Ne postoji zeleni krompir. Krompir kad je mlad, on je mali. Dakle, on je od formiranja ima svoju boju koja je ili bela ili žuta. Znamo na šta mislimo, kažemo i bela i žuta. Ono od ovolickog mladog krompira može samo da raste. Zelena faza krompira ne postoji. I ponovit ću, to su mi rekli seljaci. Kada naletite na krompir, na nekog na pijaci gde kupujete ili prodavnicu gde kupujete zeleni krompir, najbolje rješenje je da više nikada ne kupite tu. Dakle, pronađete drugog koji ima mladi krompir, koji nekada poraste. I ovo što je rekao profesor Miljko Ristić, nejednak je. Ne postoji seljak koji može da zasadi krompir koji u jednoj sezoni svaki ove veličine ili svi su ove veličine. Postoje sistemi sortiranja, ali onaj koji ima nejednake krompire, pa birite šta vam treba. Profesore. Dakle, ima jedan problem sa tom radioaktivnom hranom, ako tako možemo da kažemo. Jer kažem, neće osoba koja je uzela tu konzervu tunjevine ili tako dalje, da dobije neki karcinom, jeli malignu bolest za par dana. Ona će dobiti tu bolest kasnije, posle nekoliko godina. To je tipično s ovim osiromašenim uranijumom koji smo mi podneli u Niš i ne znam još koji ostali delovi Srbije za vreme dok nas je NATO bombardovao. Očekuje se porast malignih obolenja, to je sada otprilike, bombardno je bilo 99. godine, da s tim osiromašenim uranijom, da je pik posle 20 godina. Znači, neko vas je bombardovao osiromašenim uranijom i vi sad posle godinu, dve, tri, četiri, ništa se ne događa posebno. Ali pik je, znači, tamo negde posle 15-20 godina. Tako da, taj radioaktivni... I samo da dodam da taj pik ne znači da je sada pik, pa će biti u opadanju. Ne, ne postoji opadanje. Razgradnja se meri hiljadama. Da, da. Dakle, evo ovo je savjet, sad ću reći i u doktorkino ime, za zeleni krompir, ovo vam je savjet i
kada kupujete, posebno kada kupujete prve obroke za decu ili ako u kući imate nekog starijeg ili bolesnog, dakle, gde kupite krompir zeleni, možda nisu u pravu seljaci, ali nije jedno upozorenje, ima ih ozbiljan niz. Nisam sigurna, evo, ja ću vas da pitam ovo lično pitanje i ne morate ni da odgovorite. Gde vi nabavljate hranu? Vi imate u porodici i onkologa, dakle, vrlo ste svesni svih opasnosti porasta broja pacijenta. Gde kupujete i koju hranu kupujete za vašu kuću? Pa, lično se trudimo da kupujemo od ljudi koji znamo da to gaje. Ja živim malo, izmeštena sam iz glavnog grada, iz Beograda, tako da kažem, možda imam privilegiju da živim u dvorištu koje je okruženo sa jako velikim brojem, 250 tuja, i živim onako u jednoj maloj prirodnoj oazi. I zaista se trudimo da tu hranu koju nabavljamo od ljudi koji znamo da je godinama proizvode, i to je ono što ja nekako se trudim za svoju kuću da uradim. Vi niste prvi, ali negde je postala privilegija izbeći markete. Ja ću ponoviti, marketi imaju najniže cene, akcijske cene, imaju mogućnost odloženog plaćanja ili plaćanja, videla sam ko sve koristi za hranu, plaćanje na rat. Kako da objasnimo ljudima da je veća dara nego mera? Ali uopšte nećemo ljudima reći da je u marketima nebezbedna hrana, a bezbednija na pijaci. I to takođe nije tačno. Čak obrnuto. Mnogi veliki lanci kontrolišu na izvestan način proizvođače, biraju proizvođače koji za njih proizvode hranu. Odnosno, proizvode, kupuju od njih proizvode i traže visoko kvalitetne proizvode. Iznenadit ćete se kad vam kažem da mnogi, kad je povrće u pitanju i voće, traže dobar kvalitet i traže analizu pesticida. Skoro da je bila reklama kad je jedan trgovinski lanac stavio pored proizvoda ne sadrži antibiotike, piletina koja ne sadrži antibiotike. Da, zamislite. Ura. Kao da to je normalno da sadrži antibiotike. Zato vam govorim više, ja ne obraćam tako mnogo pažnje na to. Više se bojim kakva je to hrana u osnovi, kakvo je seme tog krompira koji sada jedemo. Vi kad kažete ivanjički krompir jedem, ne, vi više ne jedete onu staru sortu ivanjičkog krompira. I u tome je veći problem. Kad pogledate, šta mi možemo da naučimo ljude ovako praktično? Praktično možemo da naučimo ljude da otprilike biraju hranu organoleptički. Šta to znači? U smislu da je gledaju boju, miris i ukus. Da kad probate jabuku, ako ta jabuka nema nikakav ukus, ako ona nema onaj miris jabuke, da vas to negde opredeljuje. Jer vi ne možete, ovo što kaže kolega, vi ne možete da znate, jer laboratorija nije ispitala sastav te jabuke. Koliko smo daleko od kvalitetnog, odnosno, ja bih pre rekla, od kontrolisanog unosa i bezbednog unosa hrane? Mnogo daleko. Kad jednog dana vi možete na rafu naći 3 sorte ili 10 sorti jabuka, ali da u svakoj imate određen sastav bioflavonoida, pa znate koliko ona sadrži bioflavonoida, koliko u njoj ima vitamina C, koliko u njoj ima određenog minerala, pa onda kažete da, ja ću kupiti ovu sa više bioflavonoida, e to je onda zdravije za mene. Ovako, vi samo nasumično gledate, one su više crvene ili više ovakve ili više onakve, i ne znači uopšte da će organski proizvođač organske hrane, kad vidite organik, ja od toga bežim daleko. Zašto? Pa zato što sadrži mnogo toksina najčešće. Organska hrana. I to upravo toksina onih koji su kancerogeni može sadržati mnogo. Baš zato što nije tretirana pesticidima, što ima plesni, što ima buđi, što ima ne samo gljivica, što ima mikroorganizama koji se lakše razvijaju na organski proizvedenoj hrani nego na hrani koja je tretirana hemijskim supstancama. I to je onda zaista mač sa dve oštrice. Mnogo je pogrešno ljude učiti, to je ono što su nam govorili naši preci, da nije zlato sve što sija i nije organik zaista ono što je dobilo pečat organik. Ja se sećam neke dve babe, tako ću ih nazvati, dve žene koje su lupale zelene jabuke na proizvode. Obogatile su se.
obogatile. Aha. Time što su stavljale znak zelene jabuke. Znate koliko firmi je plaćalo da dobije znak zelene jabuke? A to ništa nije značilo. Apsolutno ništa. Jedna od prvih stvari koje smo, kad sam počeo se bavim zaštitom potrošača, je baš taj žig zelene jabuke. I onda je meni bio fenomenalni detalj da sam našao i taj žig na agroživom parizeru, nekom za decu. I sad žig je bukvalno bio zelena jabuka zdrava hrana. I onda smo sad mi uzeli da ispitujemo to kako ko je dao taj žig. I u stvari šta su oni radili? Oni su ispitivali zdravstvenu ispravnost. E sad, zdravstvena ispravnost po zakonu je u stvari šta? To znači ako vi jedete taj proizvod, u kratkom roku vam se neće desiti da imate zdravstveni problem. Ovo što ste vi rekli, to nije isključeno da neće biti za niz godina, nego samo ajde da banalizujem da nećete da umrete. I to bukvalno znači da je ta zdravstvena hrana, nećeš se razboliti, nećeš umreti, ono to uopšte ne znači da je zdravo za tebe. A to je nešto donosi. I da ti što pozitivno donosi, a to je bilo nevjerovatno koliko je, na primjer, taj žig, koliko je bio raširen i koliko je para doneo. I mi tu i dalje imamo problem na našem tržištu što imate i udruženja potrošača koje prodaju žigove otprilike za neku nadoknadu od 500 do 600.000 dinara godišnje. Možete da kupite žig po troje udruženja potrošača da je to ili neka zdrava hrana ili da je ta kompanija sve je na prodaju, dobra. I onda mi tu zaista dolazimo u situaciju da je meni žao što ja možda na neki način izbunjujem gledaoce da kažem da mi u suštini kao individua praktično i ne možemo nešto da uradimo. Ovo što se tiče trgovinskih lanaca i razlike što se tiče pijace, pouzdano znam da ima i veterinarskih inspektora i različitih struka zaposlenih u velikim trgovinskim lancima, čiji jeste posao da obezbede da je ta hrana zdravstveno ispravna i koji samostalno šalju te proizvode u laboratorije i traže da zaista dobiju odgovor na pitanje da li je to ispravno ili nije. Ajde, vidjet ćemo, zato što vi imate jedno iskustvo koje je možda dragoceno iz života i rada u Americi, gde se ta organska hrana tretira, u stvari uzima sve veći prostor na tržište, sve veći broj kupuje. Cene su van pameti, posebno ako ima to poreklo Amiša, a mi imamo krajeve države koje ipak jesu na nivou Amiša. Ajmo da uključimo gledalce pa da čujemo to. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Hvala lepo. Drago mi je da sam u programu, pošto mnogo, mnogo pokušavam da dođem do vas. Samo jedno pitanje bi postavila bilo kome od ovaj, jedino ovaj gospodin u beloj košulji, ne znam kako se zove, jedino mi njegovo, nekako me on uverava u nešto što je sigurno. Koga da optužimo za ovu našu nezgodu i ove naše karcinome ovoliko pojavljene posle, kaže, 20 godina posle bombardovanja? Evo, čuli ste profesora Ristić. Jedna je priča o bombardovanju. Moj muž je pre 3 meseca preminuo u 60. godini od karcinoma. Ništa mi nije jasno, mi živimo na selu, kao kažu, to je čista sredina, ali mi nije jasno ni zašto ovi avioni ovoliko lete i ovo se pada na to, baš na taj krompir koji ste rekli, zeleni, takozvani. E sad, prvo moje saučešće. Za supruga, recite mi, kada kažete da pada nešto, šta pada i na koji krompir? Pošto opisi su različiti, deluje, liči na paučinu, nekada je to crna prašina, nekada liči na pesak. Na šta ste mislili? Pa na sve to, u stvari sve se to vidi, ali nije tako na svakom mestu isto. Ali mi zanima me jedno, ja sadim krompir, recimo na selu živim i imam svoju bašte, sve to za moje decu, moje unučilje, hvala Bogu, imam im 6. E sad mi nije jasno jedno, kako može u istom redu krompir koji je na suncu da bude zelen, a onaj koji je u zemlji normalan krompir? U istom redu, u istom očaku, kako mi kažemo. Nisam sigurna da neko odavde može da vam odgovori, ali imam još jedno pitanje za vas. Živite u seoskoj sredini, možete sami sebi da pravite hranu i jeste negde najgore i nama najteže kada čujemo da se desi smrt od karcinoma i u takvoj sredini, tek onda nemamo ideju, a gde je spas. Sad ću ja vas da pitam, gde kupujete seme za taj krompir? Doktorka je malo preskrenula pažnju da je veliki problem i koje se seme koristi. Pa kupujem od jednog mog dugogodišnjeg prijatelja, on je iz Lučana i on zasađuje velike, velike površine krompira i on mi donosi, mislim, ne kupujem ga
i da ga kupujem, ja bih ga opet od njega kupila, jer on zasađuje stvarno velike površine krompira i... Jel vam se menja krompir iz sezone u sezonu, po ukusu, po obliku, po promeni semena? Pa nisam baš nešto mnogo promenila, neku razliku baš primetila, ali opet ima. Evo ovako, vama hvala puno što ste se javili. Mi ćemo sada da probamo, možda smo malo poranili sa tom pričom u kontekstu emisije, ali ta ideja čišćenja hrane od teških metala sa sodom bikarbonom ili sa zeolitom, na kraju smo došli do toga da se voće, jabuke i tako dalje za decu operu sapunom, domaćim sapunom od svinjske masti, da se pere sa sapunom i sa mlakom vodom. I to nas vodi u paranoju. Jel dozvoljavate sebi takve savete? Pa ne. Ne. Zaista ne, zato što zaista bi onda otišli u neku drugu potpuno krajnost koja bi nas onda uvukla u to da ćemo sve da gledamo pod lupom i da nećemo ništa da jedemo. Prosto mora čovjek da nađe neku ravnotežu, neki balans u svemu tome. Ali jednostavno savjetuju se ono što sam jednog momenta i rekla da znači, gledamo, da prvo probamo da znamo poreklo koliko je moguće toga da... dobro operemo, zaista samo operemo, bez svih tih, vodom. Da kažem, vodom. Da. I za malu decu se ipak savjetuje skidanje, da kažem, da se to oljušti, da se skine iz više razloga. Bilo vam žao kad se ljušti jabuka? Pa nekada jeste, je u kori jeste, bilo... Nekada je bilo. Nekada su jabuke bile crvljive, nekada su jabuke bile sa flekama, sada više vi tih jabuka nemate. Upravo zbog toga i taj neki oprez, ali zaista oprez da ima nekog smisla. Znači da prosto gledate da ono, kupujete u sezoni kad se smatra da je ipak sezona, da je kod nas uzgajano ili ako je uveženo, ali da je sezona tog proizvoda, pošto sve što kupujete van sezone ima veću opasnost da je tretirano nečim drugim, da bi bilo sveže, da bi izgledalo, imalo lepu boju, da bi bilo jedro i to. Tako da znači, kupovati voće i povrće kada mu je sezona, davati deci, da kažem, naravno uvek na početku, upravo zbog alergija koje smo spominjali, znači male količine, vrlo malo, mi tu uvek savjetujemo da to bude bukvalno zaista malo, zato što može da se desi već, da kažem, neka alergijska reakcija. Tako da davati i možda čak da kažem sada kao neki savjet, termička obrada, pošto nekada ti proteini kada se denaturišu i kada im se promeni, znači mi recimo kada uvode nešto, a imali su alergiju, uvek ih prvo savjetujemo da to bude nešto što je pečeno u rerni, znači na 220, pa kuvano, bareno da vri, pa tek onda. Uništeno, malte ne uništeno. Ajde, pričat ćemo i o čišćenju, samo da uključimo još jednu gledalca, pa ćemo onda čuti. Dobar dan, halo. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Kraj telefona, Višeća Petar, iz Novog Sada ili iz Kovilja? Izvolite, Petre. Evo bih da vas pitam za ovaj krompir što vi govorite, pošto mi jednostavno kupujemo taj krompir zeleni. Svaki krompir ima tačkice, tako da mi ne bi, posle vaše emisije, ne bi trebali da jedemo taj krompir, ni jedan. A jeste razmišljali da kupite na drugom mjestu? Ja ga kupujem na pijaci, imaju dve tezge. Jedna je jeftinija čak i od marketa, ali je krompir nije baš ni ukusan i tako dalje. Druga je skuplja, malo skuplja od marketa, ali tu je taj krompir koji nikada nije zelen. Da, to je jedan čovjek koji šeta od pijace do pijace iz Ivanjice. Inače, zaista je iz Ivanjice. Jeste razmišljali nekada promenite mesto gde kupujete krompir? Sad ću da vam kažem, moja majka radila u bolnici, u Novosadskoj bolnici. Iz Ivanjice smo dobili krompir, tako da su preko sindikata, tako da smo bacili preko 100 kila smo koristili, tako da smo i to bacili. A sad vam kažem, ovdje u Kovilju, pošto su svi seljaci, znate da smo pored vode, da smo baš na selu, sve je zatrovano. Tako da i ovdje, evo, ta paprika kao... što vi kažete, crvena, to je sve flekavo. Nije flekavo, nemojte mi zameriti, nije flekavo uvek loš znak. Dakle, znamo da je najbolji znak crv, jer crv neće na otrov. Tako je, ovdje nema crvi. Evo, sada vam kažem, izađete kod mene u dvorište, imate dunju, imate sve. Ali, kažem vam, jednostavno, mi nemamo šta da jedemo više zdravo. Po struci sam mesar,
Mi nemamo ni kvalitetnu slaninu, ništa nemamo. Radim kod Đurđevića, znam šta dobijamo, šta prodajemo ljudima. Tako da bih htio da pitam, evo, doktore, sve. Da li postoji u Novom Sadu, u Srbiji, bilo gde, da nešto kupimo da je zdravo. Hvala vam što ste se javili. Znači, malo ste nam uneli nervozu zato što ako Novi Sad kaže nemamo kvalitetnu slaninu, ja ne znam o čemu dalje razgovaram. A vi klimate glavom i kažete u pravu. Potpuno vas razumijem, potpuno razumijem gledalce. Karagenan u slanini stavljaju, naravno, proizvođači slanine. To je visoki kancerogen inače, a to je u stvari materija koja zadržava vodu. Imate je u pampers pelenama za decu. To je ono što se spihtija. I kad uzmete slaninu pa isečete slaninu i vidite da na mestima ona ima taj pihtijasti sloj, da znate da ima karagenana. Da ne govorimo o tome... A to je i u šunkaricama. U svemu, u svim proizvodima danas. Pa vi više nemate mortadelu koja je nekad bila mortadela. Evo, čuveni parizer o kome govorimo. Takođe, to su sve proizvodi koji sadrže visoke koncentracije kancerogena u vidu emulgatora. Ta boja u njima nije uopšte boja mesa. Nije uopšte boja koja je dobijena proizvodnjom čistom. Da ne govorim o mlevenom mesu, da ne govorim o tome da oko svake škole imate neku ćevapdžinicu, odnosno proizvođača ili tako svih onih brzih hrana, pljeskavica i svega. Ono što je rekao maločas Miljko, ja ne znam da li se sećaš Miljko, i mi smo u bolnicama jeli obroke koji su spremani za pacijente ranije. Ja sam na dežurstvu uvek večerala to što je kuvano i što je spremljeno za pacijente, pa uvek barena jaja, ako je bilo i salame ili bilo čega, ali to je bilo potpuno na drugi način proizvedeno. Imali smo polubeli hleb koji nije bio farban, koji je zaista bio polubeli. Seća se moje majke koja je bila radila u fabrici nameštaja. Naravno, ona je bila kancelarijska službenica, ali je jela zajedno sa radnicima u menzi, imala topli obrok. Ja sam najviše volela da ručam kod mame. Ta hrana je bila ukusna jer je spremljena na velike količine u kazanima i tu je kuvan pasulj i sve ostalo. U školama je bio topli obrok. Mi smo imali kuhinje, školske kuhinje u kojima su nam tete spremale hranu i to je bilo divno i ukusno. Dođeš kući i kažeš mama, sutlijaš koji sprema teta u školi je uvek ukusniji od tvog sutlijaša. Šta ona radi? I ne moraš na nastavu ako si dežuran tamo da opereš sudove s njima. Naravno, skupljaš sudove. I učili smo se i kuvanju, imali domaćinstvo kao predmet i sve su devojčice znale i da vezu i da kuvaju. Danas imate mlade žene koje ne znaju ni jaje da isprže, imate devojke koje uopšte ne žele da kuvaju, poručuju hranu iz restorana jer to je in ili moderno. Jel tako? Da ne govorim o tome da nema časova u prirodi više, da ne govorim o tome da se sve svelo na instant i naravno da i ova slanina se svela na instant proizvodnju. Da dobijete jednu dobro sušenu slaninu, vama treba nekoliko meseci, a vi danas imate hiperprodukciju slanine. Kao što imate hiperprodukciju fakultetski obrazovnih ljudi u ovoj zemlji, tako imate hiperprodukciju slanine, tako imate sve hiperproduktivno, a onda hoćete kvalitet. E pa kvaliteta nema. Prema tome, dragi moji, ako vam unište ovoliko svinja, navodno, jer imaju kugu, ako vam naprave ovako, vam serviraju sve, sve ide ka tome da će nam Evropska unija u stvari servirati i hranu. Pa će nam reći kako ćemo se hraniti. Pa nije ta slanina dobra koju vi jedete. Ja ću vam reći, u toj istoj Evropskoj uniji vi ne možete da nađete slaninu bez karagenana. Tako da nemojte mi zameriti, kolega, što ovo govorim. Ne verujem ni u njihove laboratorije, ni u šta što dolazi od njih. Zato što ja neću nikad verovati dželatima. Jer znate, neko ko me je bombardovao siromašenim uranijumom, ja ću sada verovati NATO-u, je li tako? Ili ću verovati KFOR-u, ili ću verovati bilo kome da će zaštititi Srbe na Kosovu, ili da ću verovati, ne, neće nas zaštititi, neće nam pravila pisati, neće nam postavljati standarde. Mi standarde imamo, dajte vratimo se zlatnim standardima koje smo imali. Zašto ne uvedemo za decu u školama tople obroke, kuhinju, koja će biti kontrolisana od stručnjaka, nek su nutricionisti. To što se tiče ove školske kuhinje i ostalo, to je, ajmo, to nije posledica pristupanja Evropskoj uniji, ali Evropskoj uniji nešto zabranilo, to je nešto što smo mi uradili i u suštini,
Ajde da budemo realni, način na koji je to urađeno, škole su bile opremljene, imale su kuhinje, onda se desilo da su te prostorije iznajmili za neke škole stranih jezika ili tako nečega, a onda je nekim ljudima koji imaju uticaj u rukovođenju tih škola bilo profitabilnije da sa nekom catering službom dogovore da donose ovaj hranu tu. I to je nešto što ja zaista smatram da Ministarstvo prosvete mora da reaguje i da mi moramo da vratimo da imamo one kuhinje koje smo imali ministarka ranije. Prosvete, ne zaboravite, izvinjavam što se prekidam. Sada je ministarka prosvete u stvari lekar. Prema tome, naša ministarka je lekar, očekujemo da ona to reši na najjednostavniji način, je li tako? Pa da se zdravo hrane deca. To je bar njen domen. Da, kad se nešto ugasi, vratiti, to je neuporedivo teže nego osnovati nešto novo, ali nadovezat ću se samo jednim. Iz tih školskih kuhinja je uvek na kraju smene dolazio lokalni ili dogovoreni seljak, u velikim kantama skupljao ostatke hrane i nosio svinjama za pomije. Pomije su zabranjene od Evropske unije, tako da mislim da je tu kraj svake priče o zdravom razumu. Ta hrana mora da bude, znači ako ostane iz restorana, iz hotela, ta hrana mora da bude uništena i da imaju dokaz i mašine za uništavanje, umjesto da ide beskućnicima ili u krajnjem slučaju da ide u pomije. I to je vam pamet pa i to je zabranjeno. Pa sve je orkestrirano. Nije tačno da Evropska unija nije umešala prste u ukidanje kuhinja. Ne samo Evropska unija. Ja govorim na globalnom nivou šta se dešava, a naročito Evropa je eksperiment in vivo. Evropa je američki eksperiment in vivo. Što se tiče Evropske unije, mi imamo neke stvari gde oni nas guraju napred, negde gde su nas vratili nazad. Recimo, to i dalje potrošače kada zovu, oni imaju negde u glavi kao, vidi ja kad sam kupio neki tehnički proizvod, imam 7 godina posle ove rezervne delove. E, to je pod pritiskom Evropske unije svedeno na nula dana, da u stvari proizvođač nema uopšte obavezu da snabdeva tržište rezervnim delovima, da ne mora da ima rezervni deo. I onda sad će to da se vrati. Sad Evropska unija uzela da to vraća kroz proklamovano pravo na popravku. I sad će Evropska unija da stavi da to bude 10 godina. Ali mi smo zaista to nešto što je za vreme onog socijalizma i recimo i neke zakone što smo imali 78. pa smo pod Evropskom unijom ih ukinuli i sad ih opet vraćamo jer su u okviru Evropske unije videli da je to u stvari bilo bolje. Što se tiče sistema kreditovnih... Pa to je nešto najstrašnije što smo čuli do sad. Pa što se tiče sistema kreditovnih laboratorija, to je nešto što je u skladu sa evropskim pravilnicima, sa onim propisima koji postoje u Evropskoj uniji. I recimo što se tiče zdravstva, u Nemačkoj je bio skandal što se tiče proizvoda, recimo oni koji se ugrađuju kolena, nekih proizvoda koji se ugrađuju u naše telo, da zapravo je tu pao kvalitet i da je zbog toga određeni broj ljudi imao puno zdravstvenih problema. Ajte, molim vas, samo da pitam profesora Ristića. Da, samo pre reklama, važno nam je da čujemo. Srčani zalisci, pacemakeri i tako dalje. Da, priča se da je pao kvalitet, da je razlog centralizowana nabavka, a ne mišljenje stručnjaka od institucije do institucije. Ja sam da se vratim na ovu malo prethodnu temu, pa u vezi tih pacemakera. Teško je kontrolisati proizvodnju hrane. Znate, to je jedan proces koji traje mesecima i sada individualni proizvođač, teško je njega sada kontrolisati da li on u miligramima izmerio. Tomu treba miligramska vaga koja ima sada od naših seljaka. To se radi odokativno, tamo uzme kesicu, to neki pesticide, pa sipa u kofu vode ili tako dalje i onda to rukom baca po nekoj njivi gde se uzgaja grašak ili neki drugi proizvod. Zato mi je jasno zašto od istog proizvođača ima i zeleni krompir i imate normalni krompir. Zato što u tom prskanju imate nejednaku srazmeru onoga pesticida, ako je to prskano rukom, ili je to prskano mašinom. Tako da sam ja više za kupovinu ovim velikim firmama da je neka kontrola proizvodnje hrane ipak, mislim, ovako u nekom boljem redu. A ovo što se tiče pacemakera, šta da vam kažem, to je imate farmakomafiju koja stimuliše sve što je novo, znate. Pogotovo za te pacemakere. To je bilo kad su oni prvi put ugrađeni, to je bilo čudo. Znači, to su bili pacemakeri koji dopunjuju neki naš srčani ritam koji je spor
I naravno, ako je on niži od 60 otkucaja minuti, postoji mogućnost da se pacijent onesvesti na ulici, padne i da doživi, nažalost, neku moždanu smrt ili takav neki ishod. E sad, u toj produkciji tih pacemaker imate razno raznih pacemaker. Neću sad da to banalizujem. Pacemaker za levu pretkomoru, pacemaker za desnu, pacemaker za levu komoru, za desnu komoru. Stvarno banalizujem. Mislim da tu, naravno, postoje komisije koje određuju koja vrsta pacemakera će se ugraditi pacijenta. Ali to je isto moda. Znate, evo izašao je novi model pacemakera kao nova kola. Znate, ona su bolja nego stara. Međutim, u suštini, ali ne vidim neku razliku, ne vidim uzroke povećanja broja pacemakera koji se ugrađuju u vezi sa hranom. Sigurno da hrana ne utiče na te poremećaje ritma. Ona utiče pre svega na poremećaje pankreasa, poremećaje jetre i tako dalje, ili za srčano bolenja. Ne bih mogao da vam to potvrdim da je medicinski objašnjeno da je povećanje broja tih poremećaja ritma razlog neke loše ishrane. Imamo dve instance iz kojih dobijamo informacije o zdravlju. Kad kažem zdravlje, mislite na hranu. Najviša instanca koja samo daje preporuke, a ceo svet ih slepo slušaju, je Svetska zdravstvena organizacija. I njima iz proteklih nekoliko godina je puklo poverenje, bar u Srbiji. I čim čuju Svetska zdravstvena, uzimaju se 7 rezervi. Sljedeći je to tvoje lično, tvoje države, ministar zdravlja. Ja bih samo molila režiju, ako mogu da puste fotografije ministra zdravlja sa zapada, pa ćemo onda da vidimo u čemu je problem. Dakle, i u samom zapadu, i u svetskoj zdravstvenoj, pa ako možemo samo to pokrivanje ministra zdravlja. Evo ovako. Ministarka zdravlja Amerike, Belgije, imamo Kanadu i Britaniju. Niko od ovih ljudi nema manje od 120 kilograma. U stvari imaju 120 pa na više. I sada možemo da zadržimo ovu fotografiju i da krenemo od vas. Ja ove ljude neću da slušam. Dobro, mislim ovo što se tiče Amerike da je čovjek pre u vojsci nego u ministarstvu zdravlja da je zadužen za pitanje zdravstvene zaštite u okviru vojske. Što se tiče njihovog sistema, konkretno američkog, on je, što se tiče samih propisa na papiru, on je, recimo, više relaksiran u odnosu na ono u Srbiji. Znači, imamo manji stepen zaštite kvaliteta hrane nego što postoji na papiru u Srbiji. I kod njih, recimo, šta je trenutno najčešće što ugrožava zdravstvenu bezbednost u smislu bukvalno ugroženosti života je, na primjer, salata. Jer vi imate u ovim supermarketima, ima i to sad lepo kod nas već godinama, one zapakovane salate u kesama. I pošto je za razliku od mesa, recimo od piletinu ili neko meso termički obradimo, a što se tiče same salate, navikli smo da je jedemo i da je naše opravdano mišljenje da je korisno je pojesti što više u onom nekom svežem stanju, da ne bi uništili neki vitamin C ili tako nešto. I onda je u Americi ima dosta ovih slučajeva kada i više ljudi umre, pričamo od tipa 10-15 i više osoba, koji umre zbog neke salate koje su jeli, koje u sebi sadržala nešto što ne bi trebalo da bude organizirano pa nadalje. Mogu da vas zamolim režiju da puste prilog. Dakle, iceberg salata je vrlo popularna i u Srbiji. Ne znam da li je zamenila mesto našoj standardnoj, običnoj zelenoj salati, ali ajmo da vidimo kako izgleda proizvodnja. Pošto sam videla na tom istom portalu kako se isplati ova proizvodnja iceberg salate, o čemu se radi. Proces uzgajanja salate je ipak skuplji od ovoga što se radi ručno i što ćete sada da vidite konkretno za iceberg salatu. Hi friends, unge ellarkum, ennudiga panibana vanakkangal. உலகத்தில் எந்த பாப்புலர் ப்ராடக்ட் வந்தாலும் யூட்டிலிட்டி ப்ராடக்ட் வந்தாலும் மக்களால் அதிகமாக பயன்படுத்துகிற ஒரு ப்ராடக்ட் வந்தாலும் சைனீஸ்க்கு மூக்கில் வேர்த்துரும் இமீடியட்டாக டூப்ளிகேட் பண்ணிடுவாங்க. சரி, சாதாரண கன்சியூமர் ப்ராடக்ட்ஸில் தான் அப்படி பண்ணுறாங்க, கன்சியூமர் டியூரபிள்ஸில் தான் அப்படி பண்ணுறாங்கன்னா, இப்போ அவங்களுடைய நரி தந்திரத்தை பயன்படுத்தி ஈட்டபிள்ஸ்லையும் இந்த மாதிரி டூப்ளிகேட் ப்ராடக்ட் UPS ப்ராடக்ட்ஸ் பண்றதுக்கு அவங்க முன் வந்துட்டாங்க. வெஜிடபிள்ஸ்ல எல்லா கடைகள்லயும் ரொம்ப ஃபேமஸா இருக்கிற
நாலஞ்சு ப்ராடக்ட்ஸ்ல இந்த கேபேஜ்னு சொல்ற கோஸும் ஒன்று. அது செடியில வளர்ந்துதான் நம்ம வீட்டுக்கு வருதுன்னு நம்ம நினைச்சிட்டு இருந்தா இனிமே அந்த ஐடியாவை மாத்திக்கங்க. சில கெமிக்கல்ஸை பயன்படுத்தி வீட்லேயே சின்ன நாலு தகர டப்பாவை வச்சு சில ப்ராசஸஸை பண்ணி உண்மையான செடியில அந்த காயை அறுத்துட்டு வந்தா எப்படி இருக்குமோ அந்த லெவலுக்கு டூப்ளிகேட்டா இவங்க பண்றாங்க. 100 ஒரிஜினல் கோஸோட இது ஒரு 50 காயை வச்சா கடவுள் உள்பட யாராலையுமே கண்டுபிடிக்க முடியாது என்பதுதான் உண்மை. அதை நீங்களே இந்த வீடியோவில் பாருங்க. ஜாகிரதையா இருங்க நண்பர்களே. Jasno kao dan, ovo je sa američkog jednog portala. Ajde da uključimo gledalce pa ćemo nastaviti razgovor. Dobar dan. Dobar dan, gledajte. Izvolite, poštovanje, izvolite u programu ste. Teo bih da pozdravim prvo sve goste u studiju, posebno profesora Miljkovića. Miljka Ristića, dobro. Teo sam samo da vezano za ovog krompir koji je toliko... Se promenio, jel? Pa ne promenio, nego jednostavno u izgledanju krompira, onaj krompir koji je više pri vrhu. On jednostavno dobija više sunca i zbog tog te veće toplote počinje da zeleni. I od toga, sav krompir u tom delu nije zelen, nego jedino onaj pri vrhu koji nije na dovoljno zemlje na sebi. A šta onda kažete, evo baš me zanima, ja sam ponovila, dakle, u pitanju je seljak koji prodaje krompir i koji kaže krompir može da bude mlad i onda je malen, jako je mali, ali da bude zelen ne može. Može, zato što sam ja to imao u svojoj bašti, ali to se dešava vrlo retko i po nekim mestima. Ide, kažem, krompir nije zatrpan dovoljno. On traži dosta zemlje na sebi da bi mogao da radi kako treba. To pogotovo nije od prskanja pesticidima i herbicidima, jer oni ne utiču uopšte na boju krompira. Postoje određene sorte koje jednostavno imaju različite boje, beli, roze, onaj ljubičasti, ali to su sorte krompira. Znači, ovo se dešava, ali nije nešto što je sada to bauk i da jednostavno... Mnogo vam hvala na ovom uključenju. O sortama nisam htela da ulazim u sorte, zato što imala sam i u svojoj emisiji goste koji sam u svojoj proizvodnji ima skoro 30 sorti krompira. Malo mi je bilo bezbednije kada smo imali samo dve. I u stvari tri. Bila je stočni krompir, bio je beli i bio je žuti. Nekako bilo nam je lakše kada je bilo ili su se sorte delile po krajevima, pa znamo da je u Crnoj Gori onaj beli brašnjav, a kod nas je taj beli malo drugačiji. Bilo nam je nekako lakše za kontrolu. Hvala vam puno i na ovom javljanju i na ovim informacijama. Čišćenje organizma, vratit ćemo se na ovo, čišćenje organizma je nešto što je nevjerovatno popularna. Evo, pitaćemo da li ima nekog efekta i da li ti vegetarijanci i ljudi sa tim načinom ishrane i toliko opreza ređe o obolevanju. Ali evo vas da pitam kao doktora, dakle, vi ste alergolog. Sada kažu očisti organizam, proći će alergije i onda nam nude sokove, detoks programe. Je li ima to smisla ulaziti u to? Pa zavisi kako i sa čim. Postoje neke stvari sa kojima možemo da pomognemo, ali negde uvek treba se vratiti na imunitet, znači negde na imunni sistem i tu probati nešto raditi. Kao što i za alergiju nekada se smatralo da kada jednom imate alergiju, više se nje ne možete, da kažem, rešiti, što sada zaista ne stoji, obzirom da sada imamo imunoterapiju, odnosno imamo je godinama, ali nekako se sada u poslednjih par godina dosta o tome priča. I imamo imunoterapiju sa kojom mi možemo zaista, obzirom da recimo krećemo kod dece uzrasta od 4. godine, znači to je bukvalno kada shvatite da dete ima alergiju, vi već možete da je lečite imunoterapijom i kada ova farmakoterapija ne daje dovoljne rezultate ili jednostavno roditelji ne žele, pošto vi farmakoterapijom utičete samo na simptom. Znači vi samo pokušavate da nađete lek koji će brže, bolje, efikasnije uklanjati tegobu, ali gubljenje alergije, znači je imunoterapija, odnosno rad na imunitetu,
imunoterapija postoji, znači od 4. godine dajemo deci, postoji u obliku kapi koje se kod nas proizvode na Torlaku, postoji u svetu i vakcine, postoje i tablete koje se stavljaju ispod jezika i zaista recimo mogu da kažem da imunoterapijom rešavamo problem. Zaista rešavamo problem i deca, da kažem, gube alergiju, obzirom da traje 3 do 5 godina, znači nije nešto ni što ćete da uradite preko noći, dođete pa dobijete magičnih 5 injekcija, tabletica ili već čega. Znači to je nešto što traje dugo, ali isto tako i alergije traju dugo. Iako ste, da kažem, atopičar, ako imate u familiji atopiju, ako imate alergiju, onda tim atopijskim maršem, a ako ste na početku imali alergiju na hranu, pa imali kožu koja je suva atopična, pa onda to malo otišlo na nos, na curenje, kijenje, srab u očima, u nosu, u grlu, onda je to taj neki atopijski marš koji nas vodi u astmu i da kažem negde da smo svi mi uplašeni zato što na krajnjem da kažem putu tog atopijskog marša je astma s kojom imate ceo život problem i koja će da vas uvede u neko hronično stanje koje je, da kažemo, loše. Negde imunoterapija zaista pravi i jedini, po meni zaista jedini način da se alergije rešimo. A to što ste rekli, detoksikacija i organizma i svega, negde je vrlo važno da mi kažemo i možda je utoliko štetnije što mi ne znamo, što mi nemamo danas reakciju na to što smo udisali arsen, što smo pojeli ovo, što smo pojeli ono, nego se to akumulira godinama i onda dobijete neku bolest. Posle 10, 20 i 30 godina. Na ono što dobijete danas, vi kad pojedete danas lošu jagodu i ospete se, vi je nećete više pojesti. A na nešto što ne osjećate posljedicu u momentu kada konzumirate, to je opasnost. I negde, na tome negde treba da radimo da prosto taj neki dugoročni efekt nečega lošeg što unosimo, što udišemo, što jedemo, da ćemo to tek da vidimo njegovo štetno dejstvo posle određenih broja desetina godina. Užas, sad ste nas još više. Dakle, sad nije nam dosta ovo što je sad, nego ima i nešto što nas tek čeka. Videli ste salatu, čuli ste da ljudi najviše reaguju na krompir. Krompir, makarone, slanina, to je najčešća hrana u Srbiji. U stvari mesne prerađevine. I sa druge strane, videli smo i ministre zdravlja, ne videli ih opet, ali sa druge strane je to sad čišćenje organizma i ne znam, druga krajnost. Naravno, uvešće vas u mnoge krajnosti, pogotovo kad je u pitanju novac, da vam uzmu novac za različite tretmane. Vi ćete takvih tretmana detoksikacije toliko nelogičnih videti, pogotovo evo i kod nas, od toga da potapate noge u kadice, pa onda yes. Razna struja, jel tako? Pa da, to što kažete za kadice. Da će elektrode napraviti. To je meni prosto fenomenalan detalj. Imate firmu koja prodaje kadice za detoksikaciju. Cena vam je povoljna za 99,999 i onda vi stavite vaše noge, stopala i onda posle nekog vremena vidjet ćete kako iz vaših stopala izlaze razni toksini. Tako, crni crvić. I onda, u stvari, šta se desi? Mislim, to vam je onaj eksperiment iz hemije kad se desi katoda anoda i onda jednostavno pustite struju i onda onako ona rđa izađe. I šta smo mi uradili kod tog čoveka? Smo otišli, zamolili ga, on stavi noge, pokaže nam, evo vidi, izlazi i to radi. I onda mi uključimo taj uređaj, posle pustimo samo vodu i ona opet se zaprlja tako, ta voda. I mi ovdje imamo jedan opet problem u suštini na nivou države. Prvo to što ste rekli za te detoksikacije. Imamo ljude koji se bave time koji nemaju nikakvu obuku iz medicine, koji su jednostavno sebi dali da su neki eksperti. Onda imamo firme koje prodaju, recimo, jedna firma koja se reklamirala da je dobila potvrdu sa instituta Mihajlo Pupin kako taj njihov uređaj funkcioniše. I sad to je opet pitanje razlikovanja šta koji papir znači. Kad dobijete papir za električni uređaj sa instituta Mihajlo Pupin, to znači da vas neće ubiti struja ako ga koristite. Bukvalno tako. A ako imate nešto što je medicinsko sredstvo, neki medicinski uređaj, on mora da bude registrovan u agenciji, treba da ima u stvari papir da on zaista ima pozitivan uticaj na vaše zdravlje. I svim ovim penzionerima koje pozivaju na besplatne medicinske preglede, na dane zdravlja itd., mi kad smo radili više puta i tražili te osobe koje su radile te medicinske preglede, često se ispostavlja da to uopšte nisu ni doktori, ni sestre, niti opet niko medicinski obučen, ali u stvari prodaje uređaje.
Imali smo slučaj gde su oni prodavali uređaj, to vam je obično električno ćebe, koje su nazivali jeli, magnetno, ne znam tačno šta. I u brošuri piše da uz korišćenje tog uređaja možete da prestanete koristiti vašu redovnu terapiju. I sad gde meni nastane problem? Naravno, to u Agenciji za medicinska sredstva i lekove nije registrovano. Ima to opet od nekog instituta ovaj potvrdu da vas neće ubiti struja i mi to prijavimo i Ministarstvu zdravlja i drugima i onda da naše inspekcije reaguju, oduzmu te proizvode. Prođe 3-4 meseca, vi vidite, ti ljudi se opet se bave time, druga firma, drugi naziv, ista priča u suštini. I gde je meni problem? Meni je problem u tome što mi nismo, što nije krivično delo da vi predstavljate da je nešto medicinsko sredstvo ako nije. To mora da bude krivično delo, za to mora da se ide u zatvor i to ne može da bude neki zatvor, neki blagi tipa godinu ili nešto. Ne, to mora da bude 10 godina pa na više jer vi ugrožavate zdravlje ljudi i dok se to ne promeni mi nećemo imati pomak. Jer mi zaista, što se tiče ljudi koji idu na te detoksikacije i kod raznoraznih eksperata u Beogradu i Novom Sadu, zaista iskreno preporučujem da provere da li te osobe koje im tamo rade, da li su zaista imale bilo kakvu medicinsku obuku i da se uopšte ne zalete u to tako lako, jer nažalost imali smo zaista prilike da se uverimo da su imali znatno posljedice. Vi kažete proverite, a evo ja sad vas pitam, ste hteli da se nadovežete nešto sad na ovo? Pa mi kažem, taj termin čišćenje organizma, on je postao moderno, znate. Jeste. Ja kad pročitam na ovim društvenim mrežama ili u novinskim člancima čišćenje organizma, automatski to odbasujem kao uopšte bilo kad za neku upotrebu. To je počelo, jedna tableta čisti, ne znam, krvne sudove, ne znam, čaj od nečega čisti krvne sudove i tako dalje. I ove, a sad je to počelo i sa hranom. Znate, sad ova hrana, ona isto čisti jeli, organizam, tako da za lekove je veoma jednostavno da se to proveri, a koliko hoćete kupite taj lek u apoteci, pitate apotekara da li je lek registrovan. Ako nije registrovan, znači nije proverena njegova vrednost. I takvi lekovi se ne mogu prodavati uopšte ni na pijaci, ni u apoteci. Mi imamo dve katedre, farmakološko na VMA i medicinskog fakulteta u Beogradu, koji proveravaju svaki novi lek. Recimo, Bayer-Aspirin, koji važi kao jedan od kvalitetnijih aspirina, on nije mogao da dobije ovde potvrdu dok nije prošao ispitivanje u tim farmakološkim katedrama. E sad zamislite vi, znači to je u redu. Sada nekoga ko vam reklamira neku tabletu koja nikada nigde nije registrovana. E sad je to nažalost počelo i sa hranom. Tako da je tu teško stati na put, to je zloupotrebi, ali to je stvar države koliko može da se organizuje da spreči tu zloupotrebu reklamirane hrane. E, tu ima jedan bitan detalj. Imamo proceduru registrovanja lekova, imamo nešto što su dijetetski suplementi. I često za te proizvode koji iznose raznorazne tvrdnje, ono što vidimo po teleshopovima na televiziji i ostalo, je onda kada imaju rečenicu kao može da pomogne u cirkulaciji. Može da pomogne, može i ne mora. I imamo dosta tih dijetetskih suplemenata koji se reklamiraju na našem tržištu kao nešto što ima neke koristi za naše zdravlje, a oni ne prolaze kroz ovu istu proceduru. Praktično, dijetetski suplement opet prolazi kroz dokazivanje da vam neće ništa loše biti ako ga popijete i on ne prolazi kroz ona klinička ispitivanja gde je dokazano da će to zaista da vam pomogne da bi se vi registrovali. I tu je opet da kažem, uloga države mora da bude u kontrolisanju reklamiranja, jer naravno treba da imamo dijetetske suplemente i lekove da bude jedna blaža druga procedura, ali oni ne smiju da se reklamiraju na takav način da onaj ko to sluša misli da će to da mu očisti krvne sudove ili da uradi tako nešto. Mi zaista imamo dijetetske suplemente gde na reklami vam oni govore da će to da vam očisti krvne sudove. Ili recimo da će da vam izleči vene. Mažite pa će to da vam reši. Naravno, i sve je kod nas to dozvoljeno, nažalost. To je jasno regulisano. To je jasno regulisano i u Europskoj uniji. Postoje zakoni. Vi mora da imate health claim za dijetetski suplement, za nešto što je prirodno. Ajde da tako to nazovemo, a nije farmaceutski, hemijski proizvod, nego je prirodna supstanca. To je pandan tome da vi možete lečiti prirodnim supstancama i to je jako dobro. To je stepenica i više od farmaceutskog leka. Ali onda treba odrediti health claim.
treba reći da li postoji klinička studija za, a to je taj health claim, da li postoji klinička studija za određenu supstancu, za aktivni princip koji se nalazi u toj supstanci, u tom prirodnom. Zato što svaki lek koji smo napravili po uzoru na prirodnu supstancu, na aktivni princip koji postoji u prirodi. I nemojte misliti da smo nešto mnogo izmislili u farmaciji. Govorim u farmaciji i uopšte u medicini. I zato je ovo važno. Da vi ne možete da govorite, ne može se govoriti niti reklamirati nešto kao da leči ili da pomaže. Šta znači pomaže? Pa ili leči ili ne leči. Ili modulira imunni sistem ili ga ne modulira, ili ga ne menja. Ili ga adaptira ili ga ne adaptira. Zato vam govorim da se ovde, nažalost, mešaju babe i žabe. Nažalost, prodaje se mnogo toga i reklamira najčešće ono što ne valja. Ja sam vrlo često govorila pacijentima, sve što vidite na reklami nemojte da kupujete. Jer ne mogu više da im objašnjavam šta to znači. Ja sam prvi put u Tokiju saznala za nešto čime se nisam bavila. Uopšte nas na fakultetu nisu učili prirodnim supstancama kako one deluju, ne u ovoj meri u kojoj sada možete vidjeti. I kad vi pogledate Japance kako oni leče ljude, vi ste fascinirana sam bila situacijom u kojoj on meni kaže da, doktorka, taj američki koenzim, on je dobar za srce. Jer mene je kao kardiologa naročito interesovalo šta će to u mitohondrijama srčanog mišića dati više kiseonika i kako ću ja popraviti srce pacijentu koji ima srčanu insuficijenciju, a da mu dam nešto što će unositi kao hranu. Morate priznati da je to idealno. I onda on meni kaže, da, ali vi imate trans oblik, to je u redu, ali šta ćete sa cis oblikom toga, tog aktivnog principa? Ja kažem, pa šta sa njim? On kaže, pa on se ne resorbuje. On uopšte ne ulazi u krvotok. Kako onda da pomognete pacijentu? A znate li koliko se koenzima Q10 na ovom tržištu nalazi, koji imaju apsolutno samo cis oblik? Jer su jeftini. Pa kako će platiti reklamu inače na televizijama? Kad su reklame na televizijama jako skupe. Ako nije to jako jeftina supstanca. Da bi bio konkurentan sa ostalim proizvodima na rafu. Zato vam govorim, nehumano je, potpuno nehumano i potpuno neopravdano medicinski lečiti ljude na takav način. A nažalost, dovedeni ste u situaciju da kad imate dobru supstancu, ja se time bavim poslednjih 20 godina svoga života i profesionalnog rada, kad imate savršeno dobru supstancu, vi niste u situaciji da to reklamirate uopšte. Jer prvo što se stavljate u isto vreme u isti koš. Jer ako i on ima reklamu i vi ste otišli da se reklamirate, ispadate isti. Bukvalno isti. Drugo, kad se stavite u isti koš, onda je to naravno loše za vas. A drugo, ako je dobra supstanca, to će od usta do usta ići jako sporo. Ali će to doći do potrošača. Potrošači će to iskustveno videti. Ja sam protivnik statina, recimo. Jako veliki sam protivnik davanja hemijskih supstanci koje deluju ne samo toksično na jetru. Efekat štetnosti statina, lekova koji smanjuju holesterol, ali ne smanjuju oni samo holesterol. Nije neopravdano davati statine, ali nemojmo davati sintetisane statine. Znate, smatra se da oni deluju antizapaljenski, odnosno protiv autoimunog procesa na zidu krvnog suda. Protiv zapaljenskog procesa u zidu krvnog suda. I u redu je to. Ali dajte da mi damo ljudima nešto što deluje, što jeste statin, ali prirodno. Pa nema toksičnost na jetru, pa nema toksičnost na mišiće, pa ne izaziva nekrozu u mišićima, pa ne izaziva bolove i grčeve u nogama. Znate, to su sve stvari koje su jako ispitane, klinički dokazane. Ali to farmaceutskoj industriji ne odgovara. Zašto im to ne odgovara? Niko nije došao kod doktora i rekao, znaš, ovo je prirodni statin, ovo je beta-glukan iz ovsa, ovo treba davati. Takvu supstancu niko nije doktorima prezentovao. Znate zašto nije prezentovao doktorima? Pa doktori su najskuplji u celom lancu reklame. Najskuplji. Prema tome, ove ljude ne treba obmanjivati. Sve što im savjetuju, da detoksiraju se tako što će stavljaju noge u vodu, u kadice, ovako, onako, tako što će piju razne sokove i njih će reklamirati poznate osobe, poznate ličnosti, od pevačica pa nadalje. Ma sve to što vidite zanemarite, prosto ne koristite. Jer jednostavno, ono što je dobro i što je korisno, najčešće nema reklamu, jer nije potrebna. Nije potrebna reklama. Ja sam donela u našu zemlju nešto što je jako dobro i korisno za ljude da obori masnoću. I verujte mi,
Ne može da se proizvede toga, niti sirovine, da se nabavi toliko koliko ga ljudi koriste. A nigde nema reklamu. Nikakvu reklamu. Videli su da je zabranjeno da reklamiraju lekove. Tako zabranjeno, je. Doktorima je zakonom zabranjeno da reklamiraju lekove. Ali im nije zabranjeno da ih propisuju, što je najgore. Možda im treba i to zabraniti. Možda treba dozvoliti da svako razmišlja malo svojom glavom i da malo vidimo šta je integrativna medicina, šta je spojiti sintetisanu supstancu, ali šta je pandan prirodno. I da doktor to sme da da. Ja sam slušala vas pažljivo, koleginice, rekli ste da se radi o vakcinama i naravno to kad govorite o imunološkoj terapiji, morate budete vrlo jasni da kažete da se radi o autovakcini. Je li tako? Mislili ste na autovakcinu. A ja ću vam sada reći, nažalost, autovakcine nisu dale efekat niti rezultat, kao neko ko se bavi imunologijom, nisu dale efekat niti rezultat kod ljudi koji imaju alergije značajno visok. Nakon 3 do 5 godina vi ne znate šta se desilo sa imunološkim sistemom toga pacijenta mimo autovakcine. Jer ne znači da ako ste ove godine alergični na određeni proizvod, pogotovo nutrijent, pogotovo hranu, da ćete biti i sledeće godine. A naročito za 3 do 5 godina. Prema tome, to se u krugovima imunologa... Hrana je nešto drugo. Naravno. U krugovima imunologa se mnogo diskutuje šta je alergen i kada će to biti alergen za vaš imunitet. Imunitet je vrlo fleksibilna kategorija. Imunitet uopšte nije stalna konstanta. Pa ove godine je tako, sledeće neće biti. Prema tome, treba malo gledati istočne narode, ovo što Miljko kaže, Kineze, Japance, one koji koriste supstance koje stabilizuju, odnosno moduliraju imunni odgovor. Pa malo učiti od njih i pogledati malo i šta oni rade. A ne samo pratiti evropsku medicinu, odnosno anglosaksonsku medicinu, zato što je rigidna i što se drži farmakoindustrije. Jasno. To je suština. Ajmo da uključimo gledalaca, pa ćemo nastaviti. Dobar dan. Halo. Halo, se čujemo? Čujemo se, izvolite. Hteo sam da komentarišem... Dobar dan. Hteo sam da komentarišem malo čas... Dobar dan, kažem pozdrav svima i srećan rad. Hteo sam da komentarišem doktora Miljka Ristića malo čas, kad je govorio da hrana ne utiče na ozdravljenje i na popravku srca. Čitao sam knjigu Kineska studija od doktora Campbell i on tvrdi, to verovatno gospodin Miljko zna o toj knjizi puno, oni tvrde da knjiga da proteini životinski utiču mnogo bitni smanjenje ili ukidanje tih proteina. Molim vas samo komentar, ne bih da vas jasno kao dan, mi smo i planirali jedno od najavljenih pitanja i jeste. Ajmo prvo samo da čujemo profesora iz prakse, da li su vegetarijanci ređe pacijenti za kardiovaskular? Pa ne, nisam se možda razumeli, nisam ja rekao da hrana ne utiče na ono i tekako utiče i na zdravo srce i na bolesno. Tako da možda ste vi pogrešno razumeli. U svakom slučaju, kažemo, hranom se unose recimo magnezijum koji je jako važan za funkciju srčanog mišića i za moždane funkcije i tako dalje. Ali pitanje je, recimo, poznato je da masna hrana ne utiče dobro na kardiovaskularni sistem. Tako da tu ima ogromne razlike od vrste hrane do vrste hrane, znate. Tako da... Ali pratite ovo što se sad preporučuje. Dakle, vrlo je moderno da se jedu čvarci slanina od mangulice i mnogo je skupo. I kažu da, kažu to je uz preporuku kardiologa. Pa ja ne verujem u to. Znate šta je tu važno? Da mi uvodimo lekove protiv povišenih vrednosti masnih materija u krvi. To su holesteroli, trigliceridi na osnovu laboratorijskih nalaza. Nije bitno sad, bitno je naravno šta pacijent čime se hrani. On će sigurno imati pacijent koji uzime svaki dan slaninu, koji uzime svaki dan čvarke, on će sigurno imati povišene vrednosti holesterola u krvi, što nije dobro. Neće njemu ništa biti za možda godinu, dve, ali ako to uzima duže vremena,
99% tih pacijenata će sigurno oboleti od kardiovaskularnih bolesti. To je dokazano i mislim tu nema neke dileme, znate. Tako da sad i znate kako, te priče rekla, kazala, to mi smo specijalisti za to da kritikujemo nešto što je dobro, a onda smo izmislili eto, da bi bili interesantni u društvu, da su oni čuli od nekoga, od ovog izvora, od onog izvora, da je tamo ne znam, neka hrana dobra koja u suštini nije dobra. Jer masna hrana nije dobra za kardiovaskularni sistem. I tačka. Ako mogu vezano za imunitet, prosto da kažem ovako nekako oko alergije, da negde ne ostanemo nedorečeni. Alergije na hranu obično kod dece počinju prve godine života i negde jako veliki procenat prođe do polaska u školu. I na mleko, i na jaja, i na pšenično brašno, i na, da kažemo, na soju, na kikiriki, obično ostaje doživotno ili mnogo dugo, mnogo je, da kažem, kikiriki jak alergen. I negde mi ne znamo ni da li će se ispoljiti, ni kako će se ispoljiti, ni kada će proći. Negde što se tiče imunoterapije za alergiju na hranu, kod nas u Srbiji, su negde, da kažem, početci, nešto se radi na dečjoj klinici u Tiršovoj, svi drugi zaista, i u svetu se sada tek počinje imunoterapija kikiriki. To što se tiče, ja sam pričala o imunoterapiji vezano za spoljne alergene, znači na polene, ambroziju, brezu, travu, grinju. To znači imunoterapija radi po principu vakcinacije. Davanje malih doza, rastućih doza alergena da bi naš organizam napravio blokirajuće antitela. Postoje načini, kao što kad počinjemo da lečimo imunoterapiju, mi uradimo, da kažemo, taj neki titar antitela da vidimo na kom je ona nivou i mi smo u mogućnosti da to pratimo iz godine u godinu, da radimo titar blokirajućih antitela, znači da proveravamo koliko naš organizam pravi blokirajućih antitela na to nešto što mi dajemo. Znači negde je to, da kažem, neki način koji je, ono što, da kažemo, merljiv. Postoje, takođe sada postoje ozbiljno dobri probiotici, recimo koje se savjetuju majkama koje imaju atopiju da koriste tokom trudnoće, da bebe dobijaju te probiotske kulture, da bi se pokušalo na njihovom imunitetu, da kažem, raditi da ne ispolje ili da ispolje tu alergiju atopiju u manjem, da kažem, procentu, pošto sada se jasno, da kažem, smatra se da ako oba roditelja imaju alergiju, da će njihovo dete u 75% ispoljiti alergiju. Ako jedan roditelj ima alergiju, da će dete ispoljiti u 50%, a ako roditelji nemaju alergiju, da je negde 27% verovatnoće da će dete da ispolji. Što znači da je alergija nešto što mi baš ne možemo jasno da kažem da znamo i ne možemo da kažemo sa sigurnošću on će da ima tako ili tako, ali naše je da kažem da probamo. Imunoterapijom ja zaista imam odlične rezultate. Mi koristimo ja godinama ove, da kažem, naše kapi sa Torlaka koje nisu standardizovane, ali se prave od naših alergena sa našeg područja. Zaista su dobre, a imali smo priliku i dolaze nam, da kažem, pacijenti iz inostranstva koji donose vakcine koje su standardizovane. Kod nas u zemlji ih je bilo do ove godine. Ove godine vidjet ćemo da li će ih ponovo biti, ali znači imamo način da kažem, na taj neki, da kažem, farmakološki način utičemo, naravno, i da probiotici i da postoje, naravno, hvala Bogu, da postoje još neke, da kažem, nefarmakološke supstance sa kojima mi možemo da na neki način utičemo na alergiju. Vratit ću vas na onu salatu, ono smo preskočili. Dakle, Amerika koja nama propisuje jednim delom neke uslove o prodaju i proizvodnji hrane je najgore mesto za hranu i to će oni sami reći. Broj gojaznih, bolesnih i smrtnih ishoda zbog loše ishrane, pre svega količine šećera, pa onda najveće količine i svega ostalog, je prilično licemerno. A što se tiče uvoza hrane, vrlo su otvoreni i tu isto imaju vrlo lošu kontrolu. Evo ovo što smo videli, ovu salatu nesrećno, ona se proizvodi u Kini i, kako kažu, apsolutno svaki proizveden glavica te salate završava ipak u Americi. A sa druge strane, da, imamo tu sreću da hrana iz Amerike ne stiže kod nas. Možda stigne recept, ali konkretno hrana na svu sreću ne. Ovo što se tiče velikih trgovinskih lanaca u Americi, zaista ne verujem da takva salata stigne, nego je to salata koja je proizvedena kod njih na njihovim poljima i postoji kod njih jedan drugi ovaj problem, zato što je kod njih ta industrija prehrambena takvog obima da je to teško nama nekada i da zamislimo koje su to veličine, koliko je to desetine hiljada krava koje se nalaze na jednom mestu i onda imate
situaciju da te fekalne materije koje se tu proizvedu otiču u neku vodu koja se posle koristi na kraju i za navodnjavanje onih polja gde ste se lagu. Zar nije uvek bilo tako? Pa, kažem, ta voda koja se koristi nije one ispravnosti koje bi trebala da budu. To je recimo jedan ali od gledajte, načina. Ali gledajte, nemojte mi zameriti, ali mi znamo i u Seoskom potoku da on prođe kroz 15 poljskih WC-a pre nego što stigne na bilo koju poljanu ili livadu ili baštu. Mi smo imali, postojao je probleme Šerihije, ali generalno... opet se terete krave za nešto što nisu krive. Pa dobro, ovde, kažem, ovde su u pitanju desetine hiljada koncentrisanih na jednom mestu i to je nešto što mi nigde u Srbiji nemamo. Znači, prosto taj odnos veličine njihove industrije prehrambene i naše, to nije nešto što je uporedivo. Što se tiče Amerike, njima je problem, prvo oni nama ne propisuju uslove, nama Evropska unija propisuje. Koji se podudaraju sa američkih? Pa ne podudaraju se. Što se tiče američkih, oni imaju mnogo, mnogo slabije propise nego Evropska unija. Vi recimo što se tiče emulgatora, kad gledate kod njih na proizvodima, nećete naći popisane emulgatore, ne mora da se navede sve što je u proizvodu, recimo da zanimljiv detalj što se tiče hemijskih proizvoda. Negde možete nađeti poneki američki proizvod po našem tržištu, pa imate našu nalepnicu prelepljenu i kad skinete onu američku vidite da u stvari nema sadržaja. Jer se to tretira kao trgovinska tajna da ne bi konkurencija saznala i onda kako ide procedura. Ovo je jedina osoba koja može da dobije taj sadržaj, u stvari lekar, ako pacijent dođe otrovo sa tim proizvodom i onda može da pozove i oni trebaju da javi. Sad zamislite koliko se tu vremena izgubi i to je nešto, čak i u Americi je bilo i proizvoda koji su se reklamirali i prodavali za dijabetičare koji su sebi sadržali šećer. I to je, kod njih možete da vidite, oni imaju onu nutritivnu tablicu koja izgleda lepša nego u Evropi. Dobro je kod njih što, na primjer, ima obaveza ako nema recimo vitamina C ili nečeg što je zdravo da morate da navedete nulu, ali to je to. Nemate emulgatore, nemate obavezu da potpuno na pakovanju kažete koji je sastav tog proizvoda koji prodajete. To je, da kažem, prvi deo što se tiče kontrole kod njih. Onda, recimo, salmonela ili određene stvari koje ne želite da imate u pilećem mesu su kod njih dozvoljene. Dozvoljene? Zato što se računa da je odgovornost onoga ko to kupuje da termički obradi i da uništi termičkom obradu. A u Evropi i u Srbiji je to zabranjeno. Tako da mi kažemo da to je malo nama teže da zamislimo da je kod njih da su ti propisi često mnogo opušteniji nego što su kod nas. E sad, gde je isto razlika? Mi imamo situaciju da su kod nas uglavnom propisi stroži, ali sprovođenje tih propisa je relaksirano, tako da kažem. A oni imaju relaksirane propise, ali sprovođenje tih propisa nije baš relaksirano i onda kad se desi da neka salata ispane da našteti nečijem zdravlju ili tako nešto, evo da se to završi milijonskim oštetama tim kupcima. Očigledno oni imaju budžete za to. Oprostit ćete, imamo i gledalaca, ali ako je samo Johnson & Johnson platio onolike oštete jer im je talk za bebe, da im je talk za bebe kancerogen, a da su sa Johnson & Johnson vakcinom protiv korone pobili, ne znam u koji broj, neću da nagađam, i tinejdžere i ljudi, dakle i ta fabrika i dalje radi, Johnson & Johnson je i dalje tamo najprodavaniji, mislim da je to najbolja ilustracija tog sistema. Ja samo ne znam kada će nama da dođe u glavu da domaći talk, onaj najjeftiniji proizveden u Makedoniji ili u Srbiji, imamo jedan i drugi, je bez obzira na cenu Johnson & Johnson i šta već se asocira na detinjstvo da treba da se preskoči. Imamo gledalaca. Dobar dan. Dan. Izvolite, u programu ste. Pozdrav vama, vašim gostima i hvala vam na ovim divnim emisijama koje nam svaki dan priređujete. Koliko su divne. Dakle, posle ovoga... Svaka na svoj način, znate. Mene lično interesuje, ja sam... imam ugrađen pacemaker koji nema veze sa ovim pitanjem, ali imam prekomore koje su proširene i pijem farin i mnogo hrane mi je zabranjeno da jedem, zeleniš, ovo ono, svašta su mi tamo nabrojali, nažalost ja sam dobila i giht. Ja crveno meso jako slabo upotrebljavam, divljač vrlo retko, iznutrice još ređe. I oni mi samo govore, jedete zdravu hranu. Koju zdravu hranu?
Vi ste sad postavili pitanje na koje mi celu emisiju pokušavamo da odgovorimo. E, sad da vam kažem. Ja lično proizvodim sama pile, ali ja iz tom piletu moram da dam neki koncentrat tamo. A sad molim vas da mi kažete, zašto piletu morate da date koncentrat? Pa jednostavno neće da napreduje ako ne da malo. Ali ja lično izbegavam vrlo malu količinu koncentrata. Ali moram da vas pitam, oprostit ćete. Dakle, pošto poznajemo, imamo emisije koje su posvećene malim proizvođačima hrane u Srbiji. I to žgoljavo pile koje nikada nema ni 2 kg i koje se jako teško kuva jer je žilavo i ima neki šmek koji smo mi zaboravili, da ne kažem da smo navikli. Da. To pile je sada najskuplje, najdragocenije i ne može žena da stigne da ih odgaji. Baš tako žgoljavo od kilo i nešto, a jedino što radi je kljuca. I onda ona, kada joj se isplati da okupi kukuruz, ali koncentrat nikada? Zašto onda vi za sebe, vašem piletu dajete koncentrat, jer vam nije bolje to pilence od kilo i ne kilo i 800, ali da znate šta jedete? Nemam uslove, recimo ja lično nemam uslove da držim, nego moram da držim u nekoj prostorici, nemam dvorište veliko, nemam baštu, kako da vam objasnim. Nemojte da mi zamerite, ali igrom slučaja znam, i nemojte pogrešno da shvatite, igrom slučaja znam da doktorka Bašić ima svoje koke i da takođe nema uslove da su oni u kokošinjcu koji nije hektar zemlje, nego je... E pa evo, pitaćemo je, iskoristit ću vaše pitanje, da je prvo pitam, je li onda i vi dajete koncentrat vašim kokama? Ne, nikada. Ali ovdje se radi o piletu koje je genetski modifikovano. Samo pile. Znate, ovo samo pile, ono ne može da opstane uopšte, ne može da preživi ako vi njemu date prekrupu da jede sa 5 dana. To pile ne može da preživi. Šta će da mu bude? To nije pile domaće, izvedeno ispod kokoške domaće, koje će sada kljucati, koje će moći da jede prekrupu, mlevenu, žito, ovas, ječam, kukuruz, sitno mleveno, nego će ovo pile jesti, a posle toga seckam koprive, pa travu i naravno da pasu travu. Ili donesem i seckam i davim da jedu. Ne može ovo pile ovako da preživi, zato što je genetski modifikovano. Mi smo dobili sada genetski modifikovane jedinke, zato imaju velike grudi, i zato ti pilići leže na svojim grudima, jer njima su noge slabe da izdrže tu težinu, a naročito potpuno ortostatski menja se položaj. Menja, ravnotežu nemaju. Centar ravnoteže je tim pilićima gde? Vrlo, u grudima. Pa naravno, u grudima vrlo visoko. I one padaju, bukvalno ne mogu da stoje na nogama. Zato što je poenta bila da se naprave velike pileće grudi, jer je ta piletina, te pileće grudi su u stvari postale vrlo popularne i sva fast food hrana, sve se svelo na to. Pa onda napravite im velika krilca, je li tako, velika krila, ako im stavite visoke hranilice. Oni stalno moraju da lepršaju ovako krilima da bi dostigli visinu hranilice. Tako izdužuju vratove i prave dugačka krilca. I onda imate zadebljala, imate mišićeva krilca. I onda imate, naravno, Kentucky Fried Chicken i ostalo. Jasno je da je to izmenjena životinja. To ne može više da bude ono domaće pile. I zato ne može ni da se hrani na način kakav se hrani. Mi imamo genetski modifikovane životinje već koje se hrane u Srbiji, a pritom se busamo u grudi kako mi uopšte nemamo genetski modifikovanu hranu. A to nije tačno. Da ne govorim o tome da je svaka čokolada Milka i ostale čokolade, neću ni pominjati imena od Twixa i nadalje, da je GMO. Da su sertifikovane u Evropskoj uniji kao GMO. I da ne govorimo o gumenim bombonama za decu. Pa ko je to humana uopšte institucija može za decu napraviti hranu u kojoj se nalaze genetski modifikovane supstance? Zato vam govorimo o tome da smo licemeri, da govorimo na jednoj strani o zdravlju, a nikad bolesniji narod nije bio. Nikada bolesniji od kada, ja sam dugo doktor, nisam starak, ja kažem, ali mnogo dugo pamtim, nismo imali ovoliki porast bolesti. Pa ako je taj karcinom nastao kao posljedica osiromašenog uranijuma kod nas, šta se desilo u zemljama drugim, koje su daleko od nas, u kojima postoji također porast kancera? Imaju prevenciju intenzivnu nego što je naša. Imaju preventivne preglede, pa ranije otkrivaju karcinome, imaju mogućnost da brže intervenišu kad je u pitanju kancer i da produže život pacijentu. Ali ne
da nema karcinoma. Što znači, Miljko, da je osiromašeni uranijum doprineo povećanju broja kancera, ali nije jedini uzročnik. Očigledno da globalno se dešava to. Ovo što govori maločas gospođa da nas prskaju iz vazduha, ona to samo primećuje kao poljoprivredni proizvođač, a o tome mi govorimo jako mnogo. I o tome se govori da je navodno kontrola klime. Ja želim da znam isto kao građanin i kao neko ko udiše ovaj vazduh, na koji način mi se kontroliše klima? Kojim supstancama? Dovoljno sam edukovana iz oblasti hemije, fizike, biologije, da ako nisam, pročitaću. Šta su te supstance? Ako mi se klima kontroliše grafenom, ja to neću, zato što je grafen visoko, visoko kancerogen za zdravlje. Zašto mi lekari se sada ne bunimo protiv toga i ne želimo kontrolu klime nad našim prostorom? Zašto svako se ne organizuje tako? Zašto se prećutkuje nešto što je jako toksično i jako štetno za zdravlje? Ja ću vam reći, ni jedna klinička studija nije objavljena, a da se bavila izučavanjem uzroka nastanka kancera. Pa da li je to normalno? Nije normalno, je li tako? A tražit ćete uzrok kod mnogih drugih bolesti ćete reći da, uzrok je tome. Zašto mi ne govorimo o transplantacijama pankreasa? Od svinje, koji je perfektan i odličan uspeh postignut, a imamo ovoliko dijabetičara i ovoliko smrtnosti, a imamo toliko svinja, jel tako? Nego se ide ka tome da se ove vrste svinja, praktično domaća svinja, ovo što mi imamo, da se potpuno unište. Ide se ka tome da se zabrane, ide se ka tome da se uzgoj smanji, ide se ka tome da se propagiraju vrednosti koje nisu vrednosti, a da se sakrivaju prave stvari. Mi smo lečili ljude. Ja ću vam reći, ja sam mnogo uspešnije regulisala dijabet i šećer kod pacijenata kojima sam davala suilis, svinjski insulin, nego sada sa humanim insulinima. I o tome treba da govore endokrinolozi. Ja vam ovo govorim kao kardiolog, jer ne možemo mi da se ogradimo. Mi smo kardiolozi pa ne znamo šta je dijabetes. Ne, mi vodimo računa jer naši pacijenti, faktor rizika je šećer da bi došli kod nas sutra kao kardiološki pacijent. Zato vam govorim da ne možemo mi da svrstavamo bolesti u kategorije, da vodimo računa o lekovima, da vodimo računa o reklamiranju, o tome, a ne vodimo računa o osnovnoj stvari, ne lečimo uzrok. Dajte, izađite sa tim jasno i glasno. Zašto je, znate vi da Makedonija ima najzagađeniji vazduh u Evropi? Nema nikakvu industriju, ništa. Oni poljoprivredne zemlje uglavnom proizvode samo paprike i paradajze i gaje vinovu lozu. Makedonija ima najzagađeniji vazduh, atmosferu najzagađeniju. Pa onda, da krenemo dalje, Srbija i tako dalje, čitav ovaj region Balkana. Uopšte, Evropa cela. Zašto? Osim Skandinavije. Zašto se sve to događa? Da li su samo u pitanju automobili? Pa da li je moguće da mi toliko vozimo automobila da toliko zagađujemo? Nisu termoelektrane. Ako su termoelektrane, molim vas, zeleni izvori energije, pa mnogo više štetnosti proizvede po zdravlje čoveka kopanje litijuma i pravljenje baterija za električne automobile nego bilo koja termoelektrana. To je jasno svakom normalnom hemičaru. I to će vam svaki hemičar reći ako je pošten i ako je moralan, visoko moralan. Zato oni ne kopaju litijum u svojim državama, naravno, izbegavaju. Nego nalaze, praktično robovlasnički se ponašaju, nalaze zemlje u kojima će to raditi. Najprljavije tehnologije donose na Balkan, odnosno u ovakve države koje su nerazvijene. Ili, kako ih sada zovemo, mi se hvalimo time da smo mi zemlja u razvoju. To je najstrašnije moguće. Biti zemlja u razvoju ili nerazvijena zemlja danas na planeti. Vi ste onda automatski, ne drugog reda, vi ste onaj red gde se može vršiti svaki eksperiment. E to ne smemo dozvoliti mi, intelektualci u ovakvim državama, ne smemo to dozvoliti. Moramo jasno govoriti kako o tome. Ajmo da vidimo kako, profesore. Ja svaki put ponavljam, ali očigledno ima efekt, sporo, ali ima efekt. Mi dalje najviše umiremo od srca i kardiovaskularnih obolenja. Da, mi smo tu neprikosnoveni nekoliko decenija unaz. I to je strašno. A više nije izgovor broj lekara. Kardiovaskularni nisu zarazni.
Drugo je, znate, kad dođe epidemija, to je, prenosi se kontaktom preko vazduha i tako dalje, neki drugi način. Ali mislim, konkretno, naša država bi trebalo da napravi detaljan plan, da se stvarno broj kardiovaskularnih pacijenata smanji. Mi smo u svetu drugi ili treći ili u Evropi prvi decenijama od umiranja i broja kardiovaskularnih pacijenata. Ni do sada ne postoji ni jedan jedini konkretan plan šta preduzeti. Znate šta je tu? Treba od prvog razreda osnovne škole deci reći, mislim, razloge. To je neka nepravilna ishrana, masna i tako dalje, pušenje, dijabete, ali nemate nikakve savete praktične. Znate, deca uče, ja to stalno ponavljam u ovim emisijama, važno je koliko proizvodi, ne znam, čilek ovoga čelika, kad je bila neka mongolska bitka 1300 neke godine i kako su se zvale vođe te bitke. To je jako važno. A nije važno da se nauči nešto iz praktičnog života i kažem, mislim, krajnje je vreme da se napravi malo neka reorganizacija te školske nastave. Znate, od prvog razreda osnovne škole i vaspitanja prema komšiji, prema bolesnim, prema starijim, to ne postoji kod nas više, ne postoji jednostavno. Mislim da bi crkva tu trebalo naša da malo na tim svojim, ja sam išao, sam bio u Belgiji tamo, bilo je pored bolnice katolička crkva, to su praktične stvari. Svake subote, nedelje, recimo vidim tamo dečica obučena lepo, bele košarice, mašnice, predavanje veoma konkretno na njihovom francuskom jeziku, pomozi starijem, ne znam, pite ga da li nešto treba da mu se donese. A ovde, ne ogovorim naše crkve, ja sam pravoslavac i kršten sam u crkvi, kažem, nisam, slušate neke mise koje nisu na srpskom jeziku, na razumijem jeziku. Tako da mislim, ovo je sad neki savjet našim crkvenim dostojnostima da malo i urede tu našu crkvu u vaspitnom pogledu. Očigledno je na njima. Ne znamo ni koja slava, zašto se zove takva, po čemu je poznato. Znate. A imate svaki dan, imamo crkveni ovaj kalendar, svaki dan je neka slava. Znate. E sada pitate nekoga po čemu je ta slava karakteristična, neće vam od 100 ni 99 neće znati zbog čega se ta slava zove tako i zbog čega je važna. I ne znamo, apsolutno, ljudima je jako teško da sagledaju to što ste vi sada rekli. Dakle, kada upoznate čitavu generaciju dece, pa iz različitih sredina krajeva Srbije, onda vidite koliko je upadljivo to da stvarno nemaju osjećaj. Prvo misle da je nevaspitano da nešto pitate komšiju. Imaju ideju, jako čudno, mešaš mi se u privatnost, treba mi privatnost, maleckski. Deo te privatnosti je da nemaš pojma ko ti je komšija, da ne postavljaš pitanje. Zgražavaju se kad staneš na ulici i popričaš s nepoznatim čovekom i stojiš i razgovaraš, pitaju te odakle znaš ovo, pa ne znam ženu, ali evo, izbacili su je za autobusa jer ima malog psa, pa sad pričamo je li to tako treba ili ne treba. To je problem koji je rastući i žao mi je što kada radimo te emisije imaju jako malu gledanost dok se ne desi tragedija. Kad se desi tragedija, onda Srbi shvate pa pogledaju emisiju koja je 101. U istom nizu sa potpuno istom temom. Vi ste htjeli nešto da dodate? Pa, ovo što se tiče obrazovanja i našeg pristupa zdravlju, recimo mi smo se mnogo fokusirali na taj osiromašeni uranijum. Ali ovo što je rečeno je stvari jako... Da, nije to jedin razlog, ima puno razloga za kancer. A ono što je meni, negde bi bila poruka i vola bi u suštini da ljudi to realizuju kroz aktivnost, što je uprkos tom osiromašenom uranijumu, Srbija nije prva zemlja u Evropi po stopi oboljevanja od raka. A jeste, ali stalno je u porostu. Da, i na vrlo visokom smo mestu. Recimo, za rak grlića materice smo drugi ili treći u Evropi. Ali mi smo mnogo više na mesti, na listi stope smrtnosti. I onoga što se tiče dužine života od trenutka otkrivanja do trenutka smrti. I to je ono nešto na šta mi možemo da utičemo da promenimo. To da li je nas neko bombardovao, da li imamo siromašenog uranijuma ili ne, to nije stvar u našoj kontroli. A u našoj kontroli jesu oni preventivni pregledi i jeste da s jedne strane i državnom politikom podignemo pristup i mogućnosti popularizaciju tih preventivnih pregleda i sa druge strane kod samo svest pacijenata. Jer recimo ja sam išao na kolonoskopiju
I onda kada ljudima kažem da se išlo na koloskopiju, evo da krene zafrkavanje. Bože moj, sad zašto si ti to uradio i da ne bi sad bio vulgaran sa nekim šalama, ali je to nešto u suštini što kad pređemo 50. godinu, i to je rak u suštini koji je jedan među izlečivijim. I možete da uradite nešto da ga otkrijete na vreme, da se otklone polipi. Imate nešto što vi možete da uradite da zaštitite samog sebe. I to je, sad ja ne znam koji je procenat naše populacije koji ide na preventivne preglede te vrste. Pa ne, to ste apsolutno u pravu. Kod nas preventivni pregledi zvanično ne postoje. Ne. Znači, to je ostavljeno nama pojedincima da odemo na pregled kad mislimo da bi trebalo. Što se neće desiti? Trebalo bi u preporukama naše zdravstvenog sistema, kao što postoje preporuke Svetske zdravstvene organizacije, kada treba raditi preventivne preglede i u kom vremenskom periodu. Za recimo gastrointestinalno oboljenje smatra se svake treće godine. Treba uraditi gastroskopiju, kolonoskopiju. Za srce sad je to mnogo lakše. Imate tu skenersku koronografiju koja se uradi za 5 minuta. Znači. Tako da kažem, znaš taj zdravstveni sistem jednostavno je doveden u jedan ćor sokak, jer pacijent dolazi kad je već uzela neka bolest maha, a kažem, nismo preduzeli da tu bolest otkrijemo na vreme. Mislim, to je jednostavno raditi. Pod dojma zdravlja treba, ako je kardiologija, kardiohirurgija, tu na prvom mjestu, onkologija na drugom mjestu, u svaki dom zdravlja postaviti onkologa, kardiologa, da bi se te bolesti otkrili na vreme. Ako otkrijete na vreme, onda ih i lečite. A onda da ne govorimo, što je sad manje važno, koliko je to trošak za državu. Recimo na operaciju kuka čeka se 10 godina. Zamislite vi to. Pa za 10 godina koji je to trošak po pacijentu za državu ako taj pacijent je u radnom odnosu? Čuli ste apsolutno sve. Ostaje mi samo da vam se beskrajno zahvalim na ovom današnjem razgovoru.